Dobro večer, emisija Hit Tweet, nedelja, 21 sat, sve je dakle na vreme za sada. Naši večerašnji gosti su gospodin Vladimir Orlić, potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao i dobro večer svim gledalcima. Dragan Jevočićević, glavni odgovorni urednik Informera, tako reći domaći. Dobro večer, dobrodošli. Hvala. I gospodin Nikola Nikodijević, član privremenog organa grada Beograda. Dobro večer. Dobro večer i hvala na pozivu. Dobrodošli. Ajmo odmah na prvu temu, dakle, koja je obeležila nedelju za nama. Srbija je, naime, prošle nedelje obeležila Dan državnosti u znak sećanja na 15. februara 1804. godine, kada je podignut prvi srpski ustanak, i Sretenje 1835. godine, kada je donet Sretenjski ustav. Na Svečanoj akademiji u Kragujevcu govorila je predsednica vlade Srbije Ana Brnabić, a u Nišu je prvi put u javnosti u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića je predstavljen i sistem za elektronska dejstva namenjen za borbu protiv bespilotnih letelica. Predlog broj 1. Napravili Kinezi čudo. Brzo pokretni, a čudo napravili. Ako kupimo još, ako umesto 3 baterije imamo 6, i tad mogli da pokrijemo celu zemlju. Pa, verujem da i da se Beograd ojača sa 2, da svi ciljevi, da svi neprijateljski ciljevi budu dobro pokriveni i sačuvani. Jedna baterija gađa 6 od 1 put. Tako da nije lako onima koji bi se pojavili. Dakle, da neko pokušava da provodi agresiju kao što je to bilo 99. tehnički ne bi moglo da provodi na isti način, dok nam ne unište, naravno, kapacitete. Morali bi da tuku s polja, iz daljine, sredozemnog, jadranskog, ne znam kojeg mora, krstarećim raketama, ali da se pojave u vazduhu na 11 km kao ranije s lakoćom, to više nije moguće. Centralnu državnu ceremoniju kod spomenika Voždu Karađorđu u Orašcu predvodi izlasanih predsednika, potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević u društvu predsednika Republike Srpske Milorada Dodika. Celodnevna proslava Dana državnosti završena je istovremenim vatrometom u gradovima Srbije i Republike Srpske. Međutim, jednom delu opozicije i njihovim pristalicama zasmetao je način na koji je državni praznik proslavljen. Daško Milanović. Mater vam jebem poremećenu. Pomislio sam da je Novi Sad napadnut, psihopate bolesne, ludaci četnički. Nadam se da niko nije stradao. Jeba vas vaš bedni praznik vaše mrtve države koje niko ne slavi. Kreteni jebni. Relaks. Bedni praznik? Samo u Srbiji svaka šuša može da pljuje po Srbiji. Za ovo da se ja pitam bih te odrao od kazne 5000 evra, pa pljuj i dalje po državi. Idi u Nemačku pa probaj tamo tako da kažeš Nemcima za njihovu državu. Pojeli bi te. Bojan. Da ovako nešto lupeteš u Americi za 4. jul, završio bi u federalnom zatvoru. Pogledaj malo seljaku kako se Dan države proslavlja u Americi. Ljudi od 3 popodne čekaju vatromet da počne u 10 uveče. Kakav si ti klošar? Janko Baljak. Proslava Sretenja, jeftin spektakl za pučanstvo, kao u svakoj totalitarnoj zemlji. Ana Kaca. Baljak, kao i uvek, fantastičan mrzitelj svega srpskog. On, televizija, voditeljka. Goran. Sjajan vatromet spektakl. Kakav dolikuje slobodarskoj Srbiji od njenog nastajanja i vekovnih borbi za slobodom i nezavisnošću. Munjavi. Sretenje je obeleženo na najbolji mogući način na svetskom nivou. Gospodine Orliću, vi ste, pretpostavljam, najviše i truda kao deo vladajuće stranke uložili u organizaciju ove proslave i kao deo državnog aparata. Kako vam se čini reakcija iz ovog dela opozicije na samu proslavu? Šta je bio problem? Da li vam je jasno? Iz jednog dela opozicije. Da, kad god pričate o bivšem režimu, to su ti. Znači, to su ovi što sad vole o sebi da pričaju. Mi smo kao neka opozicija u stvari svi bili na vlasti onoliko i videli ih ljudi ko su, šta su i kakvi su, a oni sad vole da pričaju da su nešto novo, znate, tek se pojavili. Pa zbog toga vole taj termin da koristi, inače da govorimo otvoreno sve sam bivši režim. Od njih nikada nećete čuti ništa dobro za svoju državu. Dakle, kad govorite o Srbiji, srpskom narodu ako hoćete na bilo koji način, nikada ništa dobro nećete čuti. A na što su posebno alergični? Na sve dobre stvari, na sve danas, izvanredne stvari, na svaki uspeh države danas, zato što se dešava danas.
jer svi znaju, ovo je vreme koje će ljudi iz očiglednog razloga uvek da vezuju za ime predsednika Aleksandra Vučića, jer se sada provodi ona politika koju je lično predsednik države uspostavio. Lider je te politike godinama već. I svaki uspeh države danas za njih je kao kazna Božja. Oni će da vam budu ne samo protiv dostojnog, dostojanstvenog obeležavanja državnog praznika, a da bilo koju zemlju sveta pogledate šta znači dan državnosti, dan ustavnosti, svi će vam reći to je nešto što je za državu najvažnije. Ne samo da će da budu protiv činjenice da je proslavljen izvanredan način ove godine i sadržajem bogato, ali ako hoćete i samim odnosom koji je pokazan prema državi kao nikada do sada, nego će isto to ponašanje najodvratnije moguće da pokažu i kad se negde otvori novi potez autoputa i kad se negde otvori nova fabrika i kad uradite novi klinički centar. Bilo kakav uspeh države danas oni doživljavaju kao svoj lični poraz. Kao svoj lični poraz, jer samom činjenicom da to nešto dobro, važno, vredno imamo danas. A nismo imali u njihovo vreme, za njih znači, aha, dokaz njihove nesposobnosti, političke jalovosti, ali i bezobzirnog odnosa prema ljudima. Kao još jedan dodatni dokaz da su trošili onoliko vreme, živote, generacije u ovoj zemlji, na sebe. Dakle, na svoje nikad dovoljno pune džepove, na svoju gramzivost, pohlepu, pa zbog toga tad niste imali ne samo ovakav odnos prema državi, prema državnim praznicima, nego ni taj novi put, tu novu fabriku, taj novi klinički centar. I zbog toga će uvek da, bukvalno refleksno, reaguju najagresivnije, najnasilnije, najodvratnije moguće protiv svega što se dobro dešava danas. Ali tu nema ništa novo. Dakle, u tom smislu to i nije vest. Pitanje je samo koliko će uporno da se stalno takmiče sami sa sobom da pokažu još viši nivo i prostakluka i bezobzirnog odnosa prema sopstvenoj državi. Tu su odavno počeli sami sa sobom da se takmiče. Možda nije vest, ali je naročito neprijetno zato što se odnosilo na dan državnosti. Gospodine Nikodijeviću, kako vidite ovaj elitizam Janka Baljka, koji kaže da je to otprilike budalaština za pučanstvo, vatromet i sve ono što je prethodilo vatrometu u smislu proslave dana državnosti? To je ta građanska opcija koja sebe smatra da je iznad nas. Mi smo ona druga krezuba Srbija, nepismena, neobrazovana i to je zabava za tu Srbiju, a za tu elitističku Srbiju postoji neka druga vrsta zabave. Upravo je gospodin Orlić kada kaže, oni su mržnju prema Vučiću preneli na mržnju prema državi izjednačavajući uspehe koje Vučić postiže sa državom. I zato oni se bune protiv autoputa kada vidite novo, otvaranje nove danice autoputa. Oni imate priliku pročitati i kaže to grade autoputeve zbog NATO-a. NATO im rekao da im treba taj koridor. Pa to možete čitati stavno. Pa onda napravite bolnicu, aha, to vam je rekao onaj da bi privatizovali zdravstvo, da biste uradili. Znači, ništa ne odgovara i kritikujete sve. I onda se pretvorite, pošto to dugo vremena traja, više od 10 godina, onda ste pretvorili u one najgore mrzitelje sopstvene zemlje. Mislim da ove godine smo zaista imali bogat program, izuzetno organizovan dan državnosti. Posebno u Beogradu mi se dopalo. Imali smo uveče na Savskoj promenadi jedan vatromet i laserski šou sa dronovima, što do sada nije korišteno prvi put kod nas. Mislim da tako treba obeležavati nacionalne praznike. Mi smo imali tu nesreću da svi smo mi rođeni u drugoj državi, Jugoslaviji, slavili smo neke druge praznike, sada konačno imamo opet svoju zemlju. I treba da poštujemo i cenimo tradiciju, vrednosti i neke bitne datume iz istorije. Zato jeste jako važno da kažemo i šta je Sretenje, i šta je Sretenjski ustav, i šta je Prvi srpski ustanak. Zato imamo po prvi put 15. septembra i Dan srpskog jedinstva i nacionalne zastave ustanovljeno kao praznik, jer prvi put koristimo svoju srpsku trobojku, više nemamo zastavu s petokrakom kao što smo imali. Nažalost, mi smo te generacije. Mi moramo poistovetiti našu istoriju s našim građanima i približiti im državu. I ovo je način što uradi. Ja ne znam zašto, šta je tu sporno? Svaki građanin treba da ponosi na sobstvenu istoriju. Dobro, nekako ste postali četnik tom delu javnosti ako ste obeležavali dan državnosti. S druge strane, kada ih osporavaju iz drugog bloka, da tako kažem, kažu im da su Jugosloveni. U čemu je sada ta borba između Jugoslovene i Četnika? Ako to može da se pojednostavi tako, mislim. Problem je u tome što oni Srbiju doživljavaju kao strano telo, što oni počinju iskreno i strastveno da mrze svoju zemlju i njene državne simbole. Evo, mala digresija, ali mnogo objašnjava. Kada smo mi preselili našu redakciju tu na jednu novu adresu na Voždovcu, to je jedna poslovna zgrada, pored nas je sasvim slučajno SBB. Sasvim slučajno, tako se pogodilo. I tamo je neki tehnički centar SBB-a. I mi kad smo došli, imaju tri jarbola
ispred naše danas firme, televizije, novine i ovaj portala, mi smo postavili dve zastave Informera, jednu zastavu, jednu srpsku zastavu. I kada smo postavljali tu srpsku narodnu zastavu, dakle ono trobojka bez grba, ovi iz SBB-a malo prolaze i cokću. I ovaj i kao nešto protestuju onako neverbalno, kako bih rekao, poluverbalno. Ja sam jednom prilikom tu bio sa majstorima dok smo mi spređivali taj prostor i pitao sam neke dve lepe devojke, izvinite, šta je problem, zašto cokćete? Kaže, vi nas provocirate. Kako? Pa kaže, tom zastavom. I pokazuje na zastavu u sredini. Nije dugo prošlo, srpsku zastavu ispred redakcije Informera neko je gađao katranom. Mi smo to prijavili policiji, ima čovjek i snimljen, nisu ga našli. Odmah posle toga sam odlučio da pitao sam koju visinu jarbola smemo po zakonu najvišu da postavimo na našoj zemlji privatnoj. Rekli su toliko. Najviši jarbol sa najvećom mogućom srpskom zastavom sam istakao ispred redakcije Informera. Kad sam shvatio da ti koji mrze svoju zemlju, zapravo mrze srpsku zastavu, oni reaguju na srpsku zastavu sa mržnjom. Janko Baljak mrzi svoju državu. Ovaj nesrećni Daško Milinović, on se zove srpskim imenom i prezimenom. On je sam sebe ispisao iz srpskog naroda. Sam sebe ispisao iz srpskog nacionalnog korpusa. On mrzi... Pazite, ko može ono da napiše? Ja onako nešto nisam pročitao ni u Prištini, ni u Zagrebu, ni ne znam, u ekstremnim krugovima u Podgorici, nigde. Ni u Tirani, nigde. Ono imate da pročitate samo u Beogradu. Dobro, i Miki Aleksić je imao vrlo zapažen nastup. Tako je, i Miki Aleksić, dobro, i Janko Baljak. Oni kažu, vatromet to je totalitarna oznaka totalitarnog sistema. I lepo im je danas predsjednik Vučić, bio je gostovao jutros na televiziji Prva, i lepo im je rekao, da, totalitarna biće, jeste čuli za Sidney? Tamo je najveći vatromet u svetu. Svake nove godine i još tamo o njihovoj nekoj prazniku njihove države organizuju se najveći vatrometi na svetu. Ta Australija je mnogo totalitarna država, jel da? Pa onda u New Yorku svake godine i za novu godinu i za 4. jul, za njihov dan nezavisnosti, najveći vatrometi na svetu. Totalitarna Amerika, jel? Recite mi, Miki Aleksić je rekao, takođe je osporavao način proslave i rekao je da je novac mogao praktičnije da se uloži zato što još uvek ima dece koje se leče SNS-ovima. To je toliki bezobrazno. 130 puta. Ubrzo je demantovano. Dakle, da uprostimo, 130 puta. 130 puta. Ne jedan, ne 13, ne znam. 130 puta se danas više para daje za lečenje dece obolelih od teških i retkih bolesti. Mi smo danas jedina zemlja u Evropi, Verice, mi smo danas Srbija jedina zemlja u Evropi, jedina zemlja u svetu gde je potpuno besplatno lečenje dece leptira. To su preskupi milionski tretmani. Naprimer, mi smo jedna od dve zemlje u Evropi, zapravo jedna od dve zemlje u Evropi, jedina zemlja u Evropi gde je potpuno besplatno lečenje SMA, spinalne mišićne atrofije. Dakle, i neko ima obraza da kaže da nešto ne valja u Srbiji. A kako su usmerene te manipulacije? Usmerene su ka njihovom biračkom telu. Oni lažu, lažu i lažu. Znate, znaju oni da 90, imate ozbiljne istraživanja pažnje čitalačke, takozvane, to rade ozbiljne agencije, 95 do 97% čitalaca portala pročitaju samo naslov. Znate, samo naslov pročitaju. Pod naslov pročita 6 do 10, 60 pod naslov drugu opremu, 60% čitalaca, a ceo tekst manje od, zavisi od portala, od 5 do 10%. Oni gađaju ovih 90% koji čitaju samo naslove. Danas ste posle intervjua s predsednikom Vučićem imali u dnevnom listu danas, pazite, traži se biro di dve tačke, to vam je onaj sa specijalnim potrebama, onaj Gavrilović, dakle, taj gospodin je izdao saopštenje gde kaže podneti krivičnu prijavu protiv televizije Prva i da hitno REM pokrene istragu zbog intervjua sa predsednikom Vučićem. Ja uzeo krivična prijava i da se pokrene inicijativa pred REM-om da se oduzme frekvencija televizije Prva. Zašto? Ja čito jedno, dva, po tri put čitam. Nigde u tekstu ne objašnjavaju da ima ikakvog pravnog osnova, nego to pišu zbog naslova. Zašto? Jer treba napraviti jednom velikom broju ljudi, znatnom broju ljudi u Srbiji, potpuno zbrku u glavi. Pazite, jeste primetili, evo, juče je bilo preključe 2 meseca od izbora. Prvi dan posle izbora, rekli su, imaju, citira Mariniku Tepić,
Pa onda se dodala, ispravila samo sebe, desetine hiljada dokaza o krađi izbora. Dva meseca prošlo. Jeste vidjeli jedan jedini dokaz? Niste. Pričali su o fantomskim biračima. Jesu dokazali jednog fantomskog birača? Nisu. Pričali su o mrtvim koji su glasali. Jesu našli jednog mrtvog da je glasao? Nisu, jer to ne postoji. Oni i dan na nas ponavljaju laži. Verice, samo još jednu rečenicu, molim vas, jako je važno. Dakle, jedna od prvih laži u toj priči o fantomskim biračima bila je telefonska centrala. Sećate se, sećaju se gledaoci. Izašao Đilas i pokazao papirić na papiriću. Crvena, ne. Crvena mala zgradica i kaže autoput za Zagreb 24C, opština Zemun ili Novi Beograd, opština Zemun. Kaže, ovde je telefonska centrala. Zamislite, tu je registrovano 50 birača. 40 i nešto birača. I mi, ja je bio šokiran, stvarno kad sam to vidio. Kako je ovo moguće? Pošaljemo ekipu tamo. Dakle, tu jeste ta centrala, adresa autoput za Grabri 24C, mala kućica, crvena fasada. Napravite 5 koraka, Verice, ne 50, 5 koraka napravite. Iza te centrale čitavo jedno naselje dvorišnih kućica gde zaista žive ti ljudi, nisu nikakvi fantomi. Zaista žive, uglavnom raseljena lica sa Kosova koji su tu od 2000. godine. Dakle, žive više od 20, 23, 4 godine žive. Neko kaže da oni ne postoje. I pazite, mi ih demantujemo u tome. To objavite i vi na Pink televiziji. Dakle, da ne bude da je to samo Informer objavio pa nisu videli. I vi na Pink televiziji to objavite. I znate šta Dragan Đilas uradi prošlog četvrtka? Stane tamo ispred RTS-a, pa on njih uči kako treba da objave, šta treba da objave, jeste. On, ovo ste trebali, ovo niste trebali da objavite. A evo, niste objavili da se glasalo iz telefonske centrale. Alo, čoveče, magarče, ne znam kako da te nazovem. Pa demantovano. Bili tamo, videli da lažete. Ali oni dalje ponavlja stare laži. Oni i dalje lažu o fantomskim biračima u bolnicama. Jer lažu. Jer smo ih demantovali i u infektivnoj klinici i u doktora Subotića. Oni i dalje u svojim emisijama ponavljaju laži. Zašto? Da bi zbunili birača. Da birački spisak. Svima. To zna gospodin Orlić. Pričat ćemo o tome. Još to kod si. Ono što još... Pomenuli ste intervju predsednika Vučića televiziji. Prva, ja moram da kažem da je posle tog intervjua upućena gomila uvreda. Voditeljki Marini Rajević-Savić, započeo je advokat Jovan Rajić sa prozivanjem koleginice. Onda su se priključili drugi, dajte ljudi, prestanite, nije pristojno, nije džentlmenski, a i ugrožava je na neki način. A nije vas ne dostojno, hoćete da se bavite politikom. Tako je, to nisu samo uvrede, to su pozivi na nasilje i prema njoj, ali prema našoj koleginici Mariji Stamenić i nju da pobije. I nju najstrašnije čereče ceo dan. Dakle, neverovatno. O tome govorim. Idemo na kratku pauzu, pa se vraćamo u studiju. Gospodine Orliću, predsednik Vučić je prilikom ovog obilaska akcenat stavio na takozvani odbrambeni sistem, elektronski repelent, ili tako, vojni elektronski sistem, ne znam da li je odbrambeni, vi ćete mi to reći. On je uvezen iz Rusije. Namena je defanzivna, da. Dakle, i odmah je Associated Press objavio informaciju o tome da Srbija, koja nije uvela sankcije, povrh svega toga još uvozi oružje iz Rusije koje je pod sankcijama zapadnoevropskih zemalja. Da li to na neki način može da nam šteti? Znamo svi, dakle, kakvi su njihovi međusobni odnosi, šta jedni o drugima misle, ali znaju i oni, mi to i ne krijemo, da Srbija vodi svoju suverenu i samostalnu politiku i mi ne krijemo da mi nabavljamo različita sredstva i sa istoka i sa zapada. Sve ono što je za nas dobro, za nas korisno, što našoj državi obezbeđuje stabilnost, sigurnost našim ljudima, što nama čuva mir. Dakle, ništa mi ne radimo nešto prevarno na mala vrata ili ne znam kako. Mi to kažemo otvoreno. E sad, naravno, zbog tih njihovih međusobnih odnosa, neki hoće da vam prodaju, drugi neće. Ovi koji bi hteli često ne mogu to da urade na jednostavan način jer im ovi drugi ne daju i sve to znamo. Ali i u takvim uslovima mi uvek gledamo šta je za nas najbolje i najvažnije i možemo da budemo više nego ponosni na činjenicu da Srbija ima sve one fantastične stvari koje ste mogli da vidite u ovom obilasku predsednika Aleksandra Vučića kada je govorio o svemu onome što smo uradili. Vezano je to naravno i za mnogo toga što smo nabavili iz polja. Videli ste čuveni FK. Se sećate šta je bila priča 99. godine? Niko se ne bi usudio da pošalje avion iznad naše zemlje da smo imali S-300. A znate šta je FK? Ja sam to čuo od ljudi koji su to dobro razumeju. To je najbolja strana onoga što nudi ruski S-300 i najbolja strana onoga što nudi američki Patriot. E samo na osnovu tog jednog primera, a to je jedna od stvari kojih ima koliko god hoćete, koju smo radili za našu odbrambenu industriju iz naše kapaciteta, ali uspeli da kupimo i nabavimo, koja čini razliku između Srbije današnje i one kakva je nekad bila. Da ne pričam, neuporedivo
odnosu na ono kako smo zatekli. Da li to može da bude problem? Znate šta? Mi zaista živimo u doba kada vi morate da budete spremni na svakojake pritiske. A da li ćete zbog toga da odustanete od svoje politike? Da li ćete da odustanete od svoje slobode i suverenosti? Ljudi danas znaju i upravo zbog toga i cene ovo kako nam država danas izgleda i politiku koju vodimo. Ljudi danas znaju da od toga nećemo da odustanemo jer nam je to najvažnije. Jeste nešto čuli od predsednika Vučića, sigurno ste čuli tu stvar. Ako nemaš svoju slobodu, ako nemaš svoju suverenost, ako nemaš svoju politiku koja je zasnovana na tome da štitiš svoje interese, državne, nacionalne, narodne, nećeš imati ništa drugo. Onda ne možeš da budeš ni u ekonomiji dobar, ni u infrastrukturi, u bilo čemu. Tu promenu što smo napravili, ona nam je možda najveća i najvažnija u odnosu na sve ovo drugo što smo zatekli, jer iz nje mi crpemo snagu i mogućnosti da napredujemo i u platama, i u penzijama, u novim putevima, u čemu god hoćete. Gospodine Vučićeviću, šta je za vas bilo najupečatljivije u ovoj proslavi? Ono što je karakteristično jeste da se ona odvijela po čitavoj teritoriji Srbije. Bila je raznuđena nekako. Da. To se do sada... Ali i Republike Srpske. Da, ali to se do sada nije događalo. Da. Meni je... Nekako je bilo sve centralizovano do ove godine. Dakle, ovo je, ja mislim da ovako treba da slavimo Dan državnosti. I da smo konačno, pazite, Dan državnosti je proglašen u Srbiji 15. februar 2002. godine. Ali od 2002. godine do 2012. to kao da smo se stideli tog pamtimo svi, dovoljno smo stari. Kao da smo se stideli tog praznika. To gotovo da uopšte nije proslavljeno. Od promene sistema 2012. godine do danas, ta proslava je sve, kako bih rekao, svake godine sve bolje i bolje. I mislim da je sad, da smo sada našli tu pravu formulu kako treba slaviti Dan državnosti. Nije sretenje, nije taj najveći državni praznik Srbije. Praznik samo nas, građana Srbije i Srba koji živimo u Srbiji. To je praznik svih Srba u regionu i u rasejanju. Ja sam bio jako srećan kada sam video kako se slavi sretenje i u Republici Srpskoj, i u Banja Luci, i svuda širom srpskih zemalja i širom srpskog sveta. Vidim da ih jako nervira taj izraz srpski svet, pa da kaže srpski svet. Da. Ono, samo dozvolit ćete mi, jako mi je važno što je predsednik Vučić u prilikom dodele ordena setio se i spomenka Gostića. Naši gledaoci verovatno ne znaju ko je spomenko Gostić. Malo nas je znalo i čitalo o spomenku Gostiću do sretenja. Od sretenja jesu mnogi u Srbiji saznali ko je spomenko Gostić. Div junak, dečak junak koji je imao samo 15 godina kad je poginuo u svom rodnom selu Jovići na Ozrenu, braneći svoju rodnu grudu. 15 godina je imao. Ostao je bez oca, bez majke, bez bake u tom ratu. Na kraju je on dao svoj život za Republiku Srpsku, za Srbiju. Mi smo ga bili zaboravili. Samo jedna mala uličica na periferiji Banja Luke na inicijativu njegovog kuma i saborca Sokak jedan je nosio njegovo ime. Mi smo sad pokrenuli inicijativu. Hvala dragom Bogu, predsednik Aleksandar Vučić mu je dodelio medalju Miloša Obilića, jedno od najvećih priznanja posthumno njegovoj porodici. I sada je pokrenuta inicijativa da jedna od najvećih ulica bulevara u Banja Luci dobije njegovo ime i da jedan bulevar, jedna velika ulica u novom delu Beograda, u Expo Beogradu, nosi ime spomenka Gostića. Jako je važno da se toga sećemo. Ja vas molim, evo sad molim i Željka Mitrovića ako ovo gleda, a gleda. Ima jedan sjajan dokumentarac. Spomenko na vječnoj straži. Sjajan dokumentarac. Autori su ga nudili, mi smo ga na Informer televiziji emitovali dva puta. Ogromna gledanost. Ali mi smo mala kablovska televizija. Autori su ga potpuno besplatno nudili javnom medijskom servisu RTS-u. Nažalost, oni su odbili to da emituju. Zamislite vi to. Evo, molim vas, emitujte vi na Pinku. Emitujte vi na Pinku. Srbi treba da znaju istinu o spomenku Gostiću. Dakle, ali verujte mi, to je jako važno. To je naša deca treba da znaju. To je, mislim, jedan od najlepših primjera patriotizma. Hvala vam. Dečak od 15 godina. Gospodine Kodiviću, predsednik Vučić je povodom Dana državnosti Srbije podelio i ordenje zaslužnim pojedincima. I to je opet na Twitteru, ovde se pre svega bavimo Twitterom ili mrežom X, svejedno, izazvalo lavinu uvreda za neke ljude koji su dobili i primili ta priznanja. Recimo, Aleksandra Kovač, koja je jedna od najtalentovanijih muzičarki, čerka Kornelija Kovača, je primila i orden, zahvalila se predsedniku i opet bila na stubu srama, razapeta na Twitteru, prošla je kroz toplog zeca, najblaže rečeno. Da, samo zato što je pristojna žena, zato što je znala da se zahvali predsedniku i svako ko pomene Vučića, svako ko stane da kaže nešto lepo o Aleksandru Vučiću, mora da se spremi da... Nije čak rekla ni ništa lepo, samo se zahvalila. Pristojnost prema Aleksandru Vučiću izaziva reakciju kod
kod jednog dela te naše opozicijne javnosti, koja misli da se politika vodi tako što ćete vikati uo Vučić, mrzim Vučića i da ćete na tome dobiti glasove. I naravno onda se pitaju zašto izgubi na svakim izborima. Zato što ta politika je limitirana i ona ne može da dobije većinu u Srbiji. Zato što građani Srbije prepoznaju svakodnevno šta je Aleksandar Vučić i vlada Republike Srbije i svi mi zajedno i gradu Beogradu uradili za ovaj grad, za ovu zemlju i koliko danas se Srbija razvija. Pričam malo pri gospodin Orlić, kako izgleda danas vojska Srbije. To vam je samo slika i prilika napretka Srbije u zadnjih 10 godina. Koliko danas naoružanje savremenog naša vojska ima za razliku od pre 10 godina? Kako nas danas rangiraju svetski renomirani časopisi vojni koji se bave time koji su specijalizovani za to da našu vojsku smatraju jednom od najjačih u ovom delu Evrope. To je sve zahvaljujući predsedniku Aleksandru Vučiću. Pa nije to oružje palo s neba. Niti to oružje dato nikom besplatno. Pre svega, ekonomski razvoj Srbije koji nam je omogućio da se razvijemo i svim drugim segmentima. I zato njima Vučić smeta. Zato što je uspio da napravi dobre rezultate. I što shvataju da ga zbog tih rezultata neće pobediti na izborima. Zato idemo i u ekstreme. Smeta im Vučić, ali im smeta i dan državnosti. To je ono što je problem. Pa zato što ga je Vučić organizovao. Ali znate kako? Sretenje se slavi na ovaj način u vreme Vučića. Mrzimo sretenje zbog Vučića. Mrzimo sretenski orden jer ga dodeljuje Vučić. Mrzimo Srbiju jer je vodi Vučić. Vojsku Srbije jer je postala jaka u ovo vreme. Oslobođenje Beograda u Prvom i Drugom svetskom ratu, 20. oktobar, 1. novembar, nije slavljeno i obeležavano u glavnom gradu do pre 6 godina. Pazite to. Jeste smeli da pomerate bombardovanje Srbije? Jeste smeli neko da na spomenik Milici Rakić? Što nisu nikad otišli? Tako je. Naprotiv, ovi njihovi kažu da to treba da se sruši. Ajmo, moramo na sledeću temu, pa ćete to da ubacite jer se tiče i ovoga što ste počeli da pričate. Karneval u Kaštel Starome kod Splita je okončan uobičajenim spaljivanjem lutke koje za učesnike karnevala predstavlja glavnog negativca u njihovim životima, a u ovom slučaju opredelili su se da su to Vladimir Putin i Aleksandar Vučić. Vučić i Putin su prikazani kao Don Kihot i Sancho Pansa na magarcima i lutke koji ih predstavljaju, su završile u plamenu. Demokratski savez Hrvata u Vojvodini osudio je paljenje lutke slikom predsednika Vučića, ocenivši taj čin ogavnim i monstruosnim. Predlog broj 2. Videli smo da smo bili svjedoci jednog neprimjerenog čina, jedne geste koja je teško može pravdati. U tom smislu mi smo jasno i nedvosmisleno isto osudili kao neprihvatljivu i kao onu koja ne doprinosi ukupnim hrvatsko-srpskim odnosima. Nema veze gde se desilo i kojim povodom ako vi spaljujete figuru predsjednika susedne države i predstavnika tog naroda. Prema tome tu je simbolika jasna. I bilo kakvo opravdanje i obrazloženje tog tipa apsolutno ne stoje. I to je nama poruka i to je, nažalost, poruka i svima drugima u kojoj meri je to ukorenjeno u hrvatski narod i koliko ima odraza i na zvaničnu politiku. U istoj nedelji se i opozicijni pokret Proglas potrudio da eliminiše Aleksandra Vučića bar sa izborne liste. Naime, iznoseći spisak želja koje se tiču uslova na eventualno ponovljenim izborima, tražili su i da u nazivu liste ne bude ime lica koje nije kandidat, drugim rečima da ne bude Aleksandar Vučić. Njihovi zahtevi su notorne gluposti i potvrde da opozicija ne može da me pobedi, odgovara Vučić. Danas, Demokratska stranka podržala zahteve Proglasa u minimalnim uslovima za održavanje novih izbora. Milan Milan. Dok sav srpski rod slavi sretenje i dan državnosti Srbije, govna kao govna rade svoje. Marija. Ne planiraju da rade na planu i programu da budu bolji od Vučića, već da ga sklone kako bi ga pobedili. Lala. Odgledao konferenciju za štampu Proglasa. Kontradiktorno, nebulozno nagađanje promašenih individua, vladaće SNS još dugo. Dušica. Jesu li ovi normalni? Ovo što traže nije praksa nigde u Evropi. Sonja. Ovi iz Proglasa da se konačno autuju i izađu na izbore kao opozicija. Dosta više zamajavanja naroda. Gospodine Vučićiću, ajte prvo da objasnimo i da probamo da objasnimo ovaj prvi deo teme pokušaj spaljivanja Vučića u jednom i u drugom slučaju figurativno i stvarno je znate, ja da toga dolazilo. Ne, samo mi interesuje da mi kažete za početak, dakle,
Ovo delo je bizarno, jer kad razmišljate zašto bi nekome u Kaštelu starom predsednik Srbije Aleksandar Vučić toliko smetao na lokalnim maškarama da njegovu bistu, odnosno lik, pokuša da spali zajedno sa Putinom. Kakva je to veza između građana starog Kaštela i predsednika Vučića? Mržnje prema Srbima. Oni su spalili predsednika Vučića zato što mrze sve Srbe. Oni su spalili predsednika Vučića pošto su prethodno u decenijama iza nas spalili sve srpsko u Splitu i okolini. Ali građani Kaštela verovatno nisu čak ni bili u Srbiji neki od njih. Nisu videli Beograd, Vučiću znaju samo iz vesti. To ih ne sprečava da mrze Srbe. Nažalost, ogromna većina Hrvata, ja znam da to mnogi ne vole da čuju, ali to je istina, ogromna većina Hrvata u Hrvatskoj danas jesu Ustaše. Ustaše mrze Srbe. Ustašama je bogugodno delo ubiti Srbina. Dobro, zapaliti Srbina. Velika većina ljudi u Hrvatskoj danas, Hrvata u Hrvatskoj danas, nažalost, ne likujem. Imam mnogo prijatelja, imam dosta prijatelja Hrvata koji nisu Ustaše. Ali velika većina njih danas u Hrvatskoj jesu Ustaše. Jer samo Ustaše ovo mogu da urade. Izvinite, a što da ne zapale lutku predsjednika Vučića? Ubili su mu pradedu, ubili su mu dedu, zapalili su mu kuću u Drugom svjetskom ratu, zapalili su mu kuću u ovom ratu 90-ih. Pa šta ih košta da ga ponovo zapale? Ali vidite, svidela mi se jako objava na mreži X na Twitteru Milana Kneževića, lidera Srba iz Crne Gore, koji je rekao, znate, vidite, na ovom primjeru se jako dobro vidi kako to izgleda kad Hrvati reše da naprave vatromet i kad Srbi naprave vatromet. Kad Srbi naprave vatromet, o kojem smo pričali na početku, oni slave Dan državnosti, naprave svetski vatromet koji zadivi ceo region i celu Evropu, a kada Hrvati prave vatromet, oni uzmu i spale lutku predsjednika Vučića i predsjednika Putina. I još se time hvale i kažu to je tradicionalno. Tradicionalno. Pa koga ste prethodno tradicionalno spalili? Jeste li nekog drugog predsjednika bilo kad, bilo gde spalili? Ili ste samo spalili predsjednika Vučića i predsjednika Putina? I zašto baš samo njih? Druga stvar, razmislimo ovako. Zamislite da smo mi spalili, kako se zovu njihovi, Milanovića i ovoga Plenković. Zamislite da je neko bilo ko negde u Srbiji rekao, mi sad pravimo maškaradu, mi sad pravimo festival i zamislite negde u nekom kraju Srbije neko spalio Plenkovića i Milanovića. Ne znam ni imena. Toliko. Čekam razrešenje, priče sa kupusom. Ne. Zamislite šta bi bilo. Da li bi svi rekli, pa dobro, to je tradicija. Jeste vidjeli nekog iz Europske unije, kako oni kažu, da je protestirao protiv ovoga? Jeste li vidjeli zašto niste? I zamislite, da li bi protestirali ili bi ćutali i rekli, to je demokratija, znate, to je tradicija da se u Srbiji spaljuju hrvatski predsednici u obliku lutke. Gospodine Orliću, Goran Grlić Radman, ministar vanjskih poslova Republike Hrvatske, je posle upućivanja protestne note od strane Srbije zbog ovog čina spaljivanja lutke predsednika Vučića, rekao da protestnu notu Srbije treba ignorisati i da nije problem u maškarama, nego da je problem zapravo u reakciji predsednika Vučića. Istovremeno, odnosno srpske javnosti, istovremeno imate Tomislava Žigmanova, predsednika Hrvata ovde u Srbiji, koji kaže da je to jedan gnusan i grozni čin. Kako se to tako razlikuju stavovi jednog i drugog? Svakome je ne samo pristojnom, pametnom i razumnom je jasno da je reč o odvratnom i gnusnom činu. Nije stvar u tome da li neko razume ili ne razume. Ovo što su oni uradili, inače što je rekao, problem je reakcija predsjednika Vučića. Mislim da je predsjednik reagovao na fenomenalan način, onako sebi svojstven. Mislim da se čak i nasmio na sve to i rekao, vrlo sam zadovoljen što sam im ja glavna meta. Zavideo bih nekom drugom da im je on glavna meta i najveći problem, a da to nisam ja. Uz sve ovo što je rekao i gospodin Vučićević, što je sve tačno. To je to pravljanje blesavim u međunarodnoj politici donosi rezultate. Pa kao što vidite, neki smatraju da im je dozvoljeno sve i nažalost ovi drugi malo veći i snažniji to tolerišu i dozvoljavaju im da se ponašaju na taj način, pa naviklo se, raspušteno što bi se reklo. Ali što se tiče ovih stvari, da je to pre svega refleksija njihovog odnosa prema srpskom narodu, pa jeste, i to svi znaju. Da je to refleksija njihovog odnosa prema Aleksandru Vučiću, zato što se on nalazi na čelu Srbije koja danas postiže ove uspehe, pa odlično ste podsjetili, između ostalog, prestigla i Hrvatsku na ovim svjetskim rang listama gde se pokazuje jačina nacionalnih armija. Prve godine kad se to desilo, bilo je velika vest svuda. A sad znate koliko smo odmakli? 10 pozicija smo iza njih. I to nije jedina kategorija u kojoj ih prestižemo i tek ćemo da ih prestižemo. I sada ako oni misle da će na bilo koji način da fasciniraju Aleksandra Vučića,
uplašili, ne znam šta, nateraju ga da on menja svoju politiku i da prestane da se bori za Srbiju, da će Srbija onda zbog toga da prestane da prestiže njih u mnogo čemu. Pa neće to da se desi. I to im je valjda do sad bilo jasno. Svakome ko poznaje predsednika Srbije, to je do sad moralo da bude jasno. Htio sam da vam kažem, odlično ste napravili ovaj prilog, odnosno predlog, kako se to zove, time što ste stavili u njega i ove što pale lutku Aleksandra Vučića tamo u Hrvatskoj, što jeste, dakle, i mržnja prema srpskom narodu. Videla se i, na primjeru, baš familija Vučić ne mogu izgleda da prežale što je nisu zatrli do kraja, to su pokušali za vreme drugog rata, ali ta je politika i napravila najveće etničko čišćenje koje Evropa videla nakon drugog svetskog rata. To su radili 1995. godine u zločinačkoj akciji Oluja. I sad, što nakon svega toga Aleksandar Vučić govori i o srpskim žrtvama, i o tome da su zlikovci, oni koji su na njihovoj strani, to ljudima radili samo zato što su Srbi, to ne mogu da mu oproste. Uspeh je Srbije, ni to ne mogu da mu oproste. Ali jednako, nijedan uspeh Srbije ne mogu da vam oproste, odnosno njemu, da oproste ovi koje ste videli u nastavku tog priloga. To su ovi što zastupaju u bivši režim. Pazite, nikakve tu razlike nema. Koliko neki u Hrvatskoj možete da vidite da kidišu na srpsku zastavu gde god je vide, malo pre smo govorili o tome. Taj isti način reaguju ovi ovde. Kao ispred bika da crvenu krpu stavite. Tako reaguju kad vide srpsku zastavu. Kako se odnose prema Aleksandru Vučiću? Ja i tu ne vidim neku specijalnu razliku. Ovi su sad lutku zapalili, ovi drugi su prošle godine lutku Aleksandra Vučića nosili na vešalima. Jel' tako? Imali neke razlike prema Srbiji, jednih i drugih? Nema. Imali neke razlike prema predsedniku države, naše države, Aleksandru Vučiću, jednih i drugih? Pa nema. Tako da, vrlo ste dobro to prikazali kao pripadanje istom delu političkog spektra, ali i jedni i drugi. Do sad su morali da zaključe. Neće time uspeti da spreče Aleksandra Vučića ne samo da se bori, nego da vodi onu borbu koju Srbija pobeđuje. Gospodine Nikodijeviću, jedna je stvar što ministar vanjskih poslova Hrvatske zapravo minimizira ovo što je urađeno u Kaštelima, a druga je stvar što takve vrste izjava vode daljem raspirivanju. Kad ste rekli reakcije malo pre, čudi me da nisu, kako beše ovaj Ćuta sa prosvjedima, on je trebalo nešto da kaže vezano za dešavanje u Hrvatskoj. Ili Zdravko Ponoš. Dakle, postoje dva segmenta te priče. Da li posle ovakve reakcije vi možete da očekujete uspostavljanje dobrosusedskih odnosa, odnosno dalji rad na njihovom uspostavljanju? Ako ste primetili u zadnjih 20 godina, posle još rata, hrvatska politika se uvek svodila na to... Politički marketing protiv Srba. Tako je, protiv Srba. I gledajte, kad god je neka politička kriza u hrvatskoj državi, Srbi su idealna prilika da se skrenu teme sa onih bitnih problema koji hrvatski narod ima. Ima ih mnogo. Ako pratite njihovu politiku, ako pratite dešavanje u Hrvatskoj, znate da imaju problemi sa ekonomskom situacijom. U ovom trenutku imaju problem sa vrlo velikim aferama. Juče su bili protesti u centru Zagreba. To su afere koje potresaju hrvatsku vladu. Hrvatsku vladu, izbor državnog tužioca, njegove saradnje sa ostalim koji su uhapšeni nekim aferama. Odlazak mladih i tako dalje. I odlična tema je onda opet se vratiti Srbima i skrenuti priču sa sobstvenih problema na Srbe. Naravno, što je veća kriza, to je performans veći. Znači, do sad nisu išli toliko daleko, sad su spalili lutku predsjednika susedne države. I time se, nažalost, što je najtužnije, mržnjom prema Srbima i takvim potezima, jedan deo političkog spektra u Hrvatskoj dobija glasove na tome. I što su ekstremniji, to su popularniji u svojoj zemlji. Meni je drago što u Srbiji nikada nikome ne bi palo na pamet da spali ni Plenkovića, ni Milanovića. Niti bi u Srbiji iko dobio glas na tome kada bi spaljivao njih. Ja gledam, ja čitam, često čitam njihove portale i pratim vesti. Jedino čime se uspoređuju smo Srbi. Znači, mi se poredimo sa drugim zemljama okruženja, sa Mađarskom, Rumunijom, Bugarskom, sa razvijenijim zemljama, Češkom, Slovačkom, želimo da ostavimo neke standarde. Kod njih je svako poređenje njihove države, ekonomije, politike sa Srbijom. Pogledajte samo kada Srbija kupi nove avione, odmah se digla i ustala sa hrvatska javnost da mora se kupe nove avionu. Pa su kupovali one Rafale, pa su i tu imali aferu, neko nisu mogli kupe. Pa u ponedeljak je neko rekao u Srbiji, hajde da uvedemo vojni rok. Utorak je to bila tema u Hrvatskoj. 75% Hrvata i u anketi koju su sproveli kao razlog za uvođenje vojnog roka kod njih navelo na oružavanje i vojni rok u Srbiji. Ja vam upravo to kažem. Oni su opterećeni Srbijom. Meni je drago što mi tako ne razmišljamo i što nemamo tu percepciju kada su Hrvati u pitanju. Mi dobro znamo kakav odnos imaju prema nama, ali kažem, ispredno normalno društvo, u tome ne može dobiti glas u Srbiji. U Srbiji može dobiti glas na tome šta ste uradili za ovu zemlju. Mi
služimo, da politički marketing u Srbiji jeste delimično zasnovan i na odnosu prema Hrvatima. Pa kad smo njih spaljivali? Ja vam kažem šta kažu, vi recite zašto to nije tačno. A kad je neko, kad je neko u izbornoj kampanji, pa bilo ko, od levice do desnice, koristio kao argumente napad na hrvatsku državu ili hrvatske političare ili bilo šta. Bez obzira, ako, osim ako napade ne smatrate, to što prvi put ova vlast ima hrabrosti da kaže istorijske činjenice o stradanju Srba na teritoriji Hrvatske i za vreme Drugog svjetskog rata i posle u ovim poslednjim ratovima 90. godina. Zašto, možda je problem u tome što prvi put se javno govori o masovnim stradanjima u Jasenovcu i Bistrba. Zato što je prvi put neko snimio film o tome, Dara iz Jasenovca, koja, znate kako je naišao na negativne reakcije, iako je sniman samo na osnovu istorijskih činjenica. Čini mi se da je gore naišao na negativne reakcije ovde u Srbiji od ove prozapadne opozicije, tako ozvane u Hrvatskoj. I Oluja, ne zaboravimo i film Oluja. Prvi put snimio. Pa onda Oluja. Ali svemu tome su oni isti. Ali čekaj, ali prvi put neko u Srbiji obeležava godišnicu Oluje i glasno o tome govori koliki je to zločin nad srpskim narodom. Je to najveće etničko čišćenje u Evropi. Kraju, kao, to njima smeta. Šlak na tortu, na kraju svega toga imate čestitku predsjednika Milanovića, koji predsjedniku Vučiću čestite dan državnosti, najljepšim rečima o tome kako poštuje Republiku Srbiju, kako sa prijateljstvom gleda i čestita predsjedniku Srbije. Ali zato dan ili i dan pre ili dan posle, dobro, ona, prošlo se kaže, Srbija vodi kupusarsku politiku. Dakle, toliko od njihovoj principijelnosti. Zapravo, ima tu nekog šarma, kažu ljudi koji to posmatraju. Da, u tom, ima, tu nema u tom šarma, to ima samo bolesne mržnje. Tu je Nikola potpuno pravo. Govorimo o nastupu Milanovića. To je kompleks. Kad ste, evo, ja ne mogu se setim, glavni urednik sam najtiražnijih novina u Srbiji. Dakle, imam neki ozbiljni medij, vesti su mi posao. Svaki dan se bavim vestima, kao i vi, kao i svi mi ovde. Dakle, treba mi vremena da se setim ko beše predsednik, ko beše premijer u Hrvatskoj. Mi se toliko ne bavimo njima. A oni se ne bave ničim drugim do Srbijom i do predsjednikom Vučićem. Svaki dan ćete naći u Jutarnjem listu, u Večernjem listu, u Indeksu, u svim njihovim, u svakom dnevniku hrta. Dubinske analize. Bar jedna tema je Vučić, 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 Vučić. A zašto Vučić? Pa zato što je Vučić napravio mnogo bogatiju, uspešniju, dakle, moćniju Srbiju. Zato im smeta. Na toj listi Global Power... Zato što više investicije ne idu Američka lista Global Firepower. To vam je najpriznatija lista koja rangira armije u svetu. Ona kaže da smo mi 10 mesta ispred Hrvatske. Pre promjene sistema 2012. godine, oni su bili 12 mesta ispred nas. Jel vidite vi koji je to napredak? Dakle, mi smo ih stigli po BDP-u ili ih pristižemo po BDP-u prvi put u istoriji. Dakle, uvek su oni kroz istoriju, ne u vreme bivše Jugoslavije, nego i pre bivše Jugoslavije, pre one Jugoslavije, uvek su bili, dakle, bogatiji od nas. Mi sad ih pristižemo po tome. Dakle, pogledajte kolika je razlika bila u platama, u prosečnoj plati u Hrvatskoj i Srbiji pre promjene sistema 12. Pogledajte koliko je sad znatno manja. I to ih boli. Jer su oni kompleksaši. U svu pomoć koju dobijaju iz Evropske unije. Dobro, oni su kompleksaši, ljudi. Ja znam da se jednom delu... Još jedna stvar. Ne samo da li su mediji zovili one države, nego da li su možda u okviru grupacije United Media. Tako je, to je to. Tu, kad na to naiđete, onda vidite ni države nisu važne. Onda sve ide u sklopu iste politike, uvek na istu metu. Samo bez granica. Bezgranično kretanje kapitala, interesa, tajkuna, Šolaka. Idemo na pauzu, pa se vraćamo na drugi deo ove teme. Predlog broj 2. Videli smo da smo bili svjedoci jednog neprimjerenog čina, jedne geste koja se teško može pravdati. U tom smislu mi smo jasno i nedvosmisleno isto osudili kao neprihvatljivu i kao onu koja ne doprinosi ukupnim hrvatsko-srpskim odnosima. Nema veze gde se desili, kojim povodom, ako vi spaljujete figuru predsjednika susedne države i predstavnika tog naroda. Prema tome, tu je simbolika jasna. I bilo kakvo opravdanje i obrazloženje tog tipa apsolutno ne stoje. I to je nama poruka i to je, nažalost, poruka i svima drugima u kojoj meri je to ukorenjeno u hrvatski narod i koliko ima odraze i na zvaničnu politiku. U istoj nedelji se i opozicijni pokret Proglas potrudio da eliminiše Aleksandra Vučića bar sa izborne liste. Naime, iznoseći spisak želja koje se tiču uslova na eventualno ponovljenim izborima, tražili su i da u nazivu liste ne bude ime lica koje nije kandidat, drugim rečima da ne bude Aleksandar Vučić. Njihovi zahtevi su notorne gluposti i potvrde da opozicija ne može da me pobedi, odgovara Vučić. Danas,
Demokratska stranka podržala zahteve Proglasa u minimalnim uslovima za održavanje novih izbora. Milan, Milan. Dok sav srpski rod slavi Sretenje i Dan državnosti Srbije, govna kao govna rade svoje. Marija. Ne planiraju da rade na planu i programu da budu bolji od Vučića, već da ga sklone kako bi ga pobedili. Lala. Odgledao konferenciju za štampu Proglasa. Kontradiktorno, nebulozno nagađanje promašenih individua, vladaće SNS još dugo. Dušica. Jesu li ovi normalni? Ovo što traže nije praksa nigde u Evropi. Sonja. Ovi iz Proglasa da se konačno autuju i izađu na izbore kao opozicija. Dosta više zamajavanja naroda. Gospodin Vučićević, više nego očigledno da Proglas ovim otvoreno priznaje da im je Aleksandar Vučić najveći problem. A zašto? Pa zato što ne mogu da ga pobede. Oni sami kažu da nisam gledao svojim očima i slušao svojim ušima, ja bih mislio da je to nekakva šala, ali je to istina. Ode onaj Đilasov potrčko Đorđe Stanković u neku... Ma nije on bio u Evropskom parlamentu, to je danas predsjednik lepo objasnio. Oni su bili u jednom amfiteatru u zgradi Evropskog parlamenta. U predvorje Evropskog parlamenta. Oni nisu ni videli Evropski parlament, plenarnu salu. Njima su napravili tamo panel da bi to prenosio N1, da bi oni lagali da su pričali u Evropskom parlamentu. Oni tamo skupilo se njih 20, koliko ih je bilo, skupilo se njih dvoje, troje da ih slušaju iz Evropskog parlamenta i onda oni, Viola, Šider i ostali slušaju, a oni lupendaraju kao otvoreni prozori da bi to prenosio N1. A onda kad se to, ode Đorđe Stanković i kaže treba da zabranimo Vučića, jer Vučić je previše popularan. Zabraniti Vučiću da svoje ime pozajmljuje, kaže on sam, to je u skladu sa zakonom. Ali mi to moramo da sprečimo. Vučić, nijedna lista u Srbiji ne sme se zove Aleksandar Vučić. Zašto? Jer ne možemo da ga pobedimo. Previše je jak. Znate, taj argument, previše je jak. Previše ga, isuviše ga Srbi vole. Isuviše Srba hoće da glasa za njega, znate? I zato treba da ga zabranimo. Zašto oni traže njegovu zabranu? Ja sam negde napisao da je to što oni traže i taj njihov zahtjev za zabranu Vučića je finalni dokaz strašne političke impotencije onoga što se danas u Srbiji predstavlja kao opozicija. Zapravo je, ne znam, kvazi opozicija. Dakle, oni traže da se zabrani predsjednik Vučić zato što je previše popularan. Da li oni predsjednika Vučića hoće da zabrane u politici, da ga politički, uslovno govorim, da ga politički likvidiraju zato što je prekršio neki zakon? 12 godina vode kampanju protiv njega. Jesu li ga uhvatili da je negde ukrao jedan jedini dinar? Jesu li? Pa nisu. Zato što nije. Jesu li mu našli negde neki tajni račun? Da li je prekršio neki zakon? Ne daj Bože zgazi ustav. Pa ništa od toga. Oni traže da on bude zabranjen jer je previše popularan. Ja samo da pitam, a gde to u svetu ima? Kako vam, gospodo, nije smetalo kad je Milo Đukanović vladao Crnom Gorom 30 godina ili koliko? Svaki lokalni izbori u mesnoj zajednici nosili ime Milo Đukanović. Kako vam nije smetalo kad je Boris Tadić ovde bio predsednik koliko godina? Svaki lokalni izbori, najlokalniji izbori u Srbiji nosili ime Boris Tadić. Kako vam to tad nije smetalo, a sad vam smeta Aleksandar Vučić? Dakle, i po kom je to zakonu, opet da pitam, po kom to zakonu vi možete da zabranite nekome da se kandiduje? Po našem zakonu, po našem pozitivnom zakonodavstvu, čak i osuđeni za teška krivična dela imaju pravo da se kandiduju, da biraju i da budu birani. A oni hoće da predsedniku države, najuglednijem državniku, političaru u Srbiji, dakle, da mu čoveku koji je dva puta pobedio u prvom krugu predsjedničkih izbora, što se neće nikada ponoviti za naših života. Dakle, hoće da mu zabrane da se bavi politikom zapravo. Jer vidite šta oni kažu. On ne sme da svoje ime da listi oko koje je okupljena njegova koalicija ili njegova stranka. Pa kako to? Pa čekajte, kako vi to zamišljate? Gde je to bilo? Kad je to bilo? Opet, znači, ispričao sam dok su trajale reklame. Slučajno sam bio u Ravensburgu pre 6-7 godina, ne znam više ni sam, možda i 10 godina, kod nekih prijatelja, to je u Nemačkoj, tamo u zapadu, Nemačkoj je jedno malo mesto. Mislim da nema ni status grada. Kao Arilje, recimo, tolike veličine, možda i manje, tamo u Nemačkoj. I bili neki lokalni izbori. I na svakoj banderi okačen jedan ćelavi političar i Angela Merkel ovako iza njega. Ja pitam ove moje domaćine, šta je vreo? Pa kaže, izbori tu za opštinu.
Pa šta će Angela Merkel ovde? Pa ona je nosilac, ona je lider stranke. To je kandidat, da. I, dakle, to je svuda u svetu normalno. Sad ste imali lokalne izbore u Francuskoj. Emmanuel Macron. Dakle, liste, on se pojavljuje na tim bilbordima, na tim... Zašto? Pa to je uobičajena praksa. Da koristite ime, popularnost onoga ko predstavlja vašu politiku. Čekajte, Aleksandar Vučić je mnogo toga dobrog uradio, njegova politika mnogo toga dobrog uradila za Srbiju. Izvinite, šta je tu loše? Dakle, njemu, greh je to što Srbi glasaju za njega. Greh je to, kaže onaj Đorđe Stanković, onaj, izvinjavam se na izrazu, magarac njakao tamo u Strasburu, pa kaže ovaj, znate, Aleksandar Vučić ima rejting 50%, ako bismo njemu zabranili, onda bi SNS bi sam bez njega ne bi dobio više od 30-25%, znate, i onda bi mogli mi da vam obećamo jedan talas. Ja vam garantujem, imat ćemo talas promjena. Da, čekaj bre, kome ti to garantuješ? Šideru, Violi von Kramon, šiptarskim najgorim lobistima, jer njima garantuješ. Jer oni to više vole Srbiju od predsjednika Vučića. Jer oni to više vole tamo ti najgori antisrpski lobisti, najgori hejteri, najveći mrzitelji Srba u Evropskom parlamentu. Ti njima garantuješ da ćeš nešto da menjaš u Srbiji. U čijem interesu? Što da Šider možda ne voli, što reče ujutru na televiziji Prva Ljilja Smajlović, da može biti Šider ne voli više Srbiju od Srba, od predsjednika Vučića, od premijerke Brnabić. O čemu se radi? Vi nas ubeđujete, pazite, Šider koji priča o izbori, koji je bio, pazite, samo još dve rečenice. Šider je bio posmatrač ovde na izborima 17. decembra. Obišao, znači gospodin Orlić tačno koliko biračkih mesta. Mislim 4 ili 5. Obišao je izborne komisije koje je tražio. Svuda potpisao, imate njegove potpise, zapisnice gde piše nema primedbi. Sve u skladu sa propisima i zakonom. Nema primedbi. Svuda potpisao. Onda se, dakle, to je bilo na dan izbora, 5-6 dana posle izbora naledili tajkuni, zapadni centri moći, neko naredio i on krenuo da laže, da izmišlja da su bile neke nepravilnosti u Srbiji. Njegov krunski argument, kaže, šetao sam se po Terazijama, po centru Beograda i naišao jedan građanin i pitao me, izvinite, gde je biračko mesto? Šider ne govori engleski. Znate, nego ga je valjda taj pitao, izvinite, gde je biračko mesto? Kaže, excuse me, I don't speak Serbian. On ga je pitao, excuse me, where is my voting pool? I on je rekao, here you know, where are you from? I tako, ajte, znači, očigledna laž. Očigledna laž. I taj takav Šider, njima je sad merilo nekakve istine. I oni ga tamo na N1 po ceo dan puštaju da laže, očigledno da laže o izborima u Srbiji. A znaš što predsjednik Vučić kaže da je belosvetski kriminal? Pa zato što je umešan, ne kaže Vučić. Kažu austrijski mediji. Dobro. Ugledni austrijski mediji. Imate u Osterajhu, to su njihove jedne od... Na šta misle, to vas pitam. Pa misle na jednu najveći korupcionaški skandala tamo u Austriji. Dakle, umešan je i u korupcionaški skandal u pitanju neko pranje novca, neke milionske malverzacije. To je jedna stvar. I druga stvar, njega i onog Šenaha, onog drugog lažova o izborima, dakle, optužuju sumnjiče Austrijanci, ne ja, ne mi, da su u svojoj stranci, u svojoj koaliciji bili neki unutarstranački izbori i da su tamo namestili glasanje, da su pokrali neke glasove. E sad oni takvi sude o izborima u Srbiji. Ali vidite, na kraju jednog od tih njegovih tirada o tome da u Srbiji ništa ne valja, da će ovdje tek da se otkrije itd. On tamo pita ga voditeljka, prevari se voditeljka N1 i kaže, a šta vi mislite o ovome što se dešava na Kosovu? Znate, Albin Kurti zabranio dinar. Šta vi mislite o tome? A kaže taj Šider, ja ga zovem Šiber, ponekad prevarim se, onaj krov na kolima, i kaže taj Šiber, kaže, a znate, tu sam potpuno neutralan. A jele, tu si neutralan, majke ti rođene. Neutralan si kada ekstremista Kurti, onaj koji te plaća. To je isto kao i priča. Jer je Šider, samo da se razumemo, Šider je registrovani albanski lobista. Isto kao Viola von Kramon. Isto kao što je bio njihov Menendez, kod koga su išli u Ameriku da se bore protiv korupcije, pa se ispostavilo da je Menendez najgori kriminalac i korupcionaš. E tako i ovaj Šider ovde. Kaže, ja nemam stav o zabrani dinara. Nemaš, majke ti. Nemaš stav o tome zato što je to lažna država Kosova. Isto kao što Viola von Kramon nije dozvolila u jednom trenutku, na tom, kako kažete, panelu da se priča, a da ovi naši nisu reagovali. Tako je, možda to neko nije video, da objasnimo. Dakle, Viola von Kramon sedi ovde, ovde sedi Radomir Lazović, ovde sedi Pavle Grbović. I pita je novinarka iz Albanije, nešto oko Kosova. Znači, pita je novinarka, albanska novinarka koja sedi na tom panelu. To nije u Evropskom parlamentu, nego u jednoj sobici pored Evropskog parlamenta. U jednom malom amfiteatru. Ona je pita o Kosovu i ona kaže, nemojte, molim vas, ovde ne govorimo sad o Kosovu. Kosovo je suverena država,
kaže Viola von Kramon, a ovde govorimo o domaćim srpskim pitanjima, Kosovo nije domaće srpsko pitanje. Radomir Lazović sedi pored sa razumevanjem, klima glavom, smeška se, Pavle Grbović s druge strane i on se smeška. Dakle, to je vaša politika. Viola von Kramon koja kaže da je Kosovo nezavisna država, to je vaša politika. I pazite, i tu politiku recimo sad u Beogradu podržava Miloš Jovanović. Veliki Srbi, po znacima navoda. Pa je li tvoja politika da je Kosovo nezavisna država? Bruka je sramota što radi. Gospodine Orliću, dakle, očigledno je da to što predsednik Vučić daje svoje ime listi SNS zapravo nije protivno zakonu. Naravno da nije. Da. Dakle, to je nešto što bi moralo da se, ako se budu uvodile promene, reguliše zakonom. Otkud višak samopouzdanja, da tako kažem, ove listi, odnosno udruženju Proglas, pa traže da se to ad hoc reši nekakvom odlukom na osnovu njihove želje ili možda očekuju da se čitav izborni set zakona promeni opet prema njihovoj želji. I kakav je to sigurnost pravnog sistema ako vi stalno menjate izborne zakone po želji nekog u ovom slučaju očigledno opozicionog udruženja građana? Kad bi mogao neki zakon da se napravi i da samo jedan član ima da u njemu piše da su oni na vlasti, to vam je odgovor na sve. I to za uvek. Ali i za uvek, naravno, to se podrazumeva. Otkud pitate? Pa otud što je to sve isto. To je sve isto kao i ovi o kojima je sada govorio gospodin Vučićević. U čemu je razlika između ovih što sebe nazivaju Proglas i ove otvoreno tajkunske liste Dragana Đilasa? Jer Proglas pravio skup da na njemu govore Aleksić, Lazović, Tepić. Jesu oni isto? Pa jesu, isto su. Kako jedni traže da se zabrane ime Aleksandra Vučića, tako traže i drugi. Mislite ista strana to traži sve, nego šta su. I uvek su vam to oni isti koji, naravno, razumeju šta je njihov najveći problem. A to je to ime. Oni ime Aleksandra Vučića ne mogu ako da pobede nigde. Ako je to pogrešno, zašto se to do sada nije tražilo? A traže oni to stalno. Oni to godinama pričaju. Pre samo niste obratili pažnju. Zato što ono što važi za Tadića, što važi za Merkel, što važi za Makrona, ništa od toga ne sme da važi za Vučića. Pa jeste videli sad ove izbore? Ajde samo o tome da popričam. Ovaj o kog ste pomenuli sada, što je tamo prosipao pamet i prvi govorio u toj prostoriji u okviru Evropskog parlamenta da se zabrani ime Aleksandra Vučića na tom panelu. Da. On je inače iz partije Miroslava Aleksića. Tako je. To je ovaj što ga je Informer svojim programom upropastio za sva vremena. In this situation. In this situation. A to je Đorđe Stojković. On kaže in this situation, mi moramo da... In this situation. Jeste pogledali kako se zovu njihove izborne liste sad novim izborima u decembru? Lokalne. Lokalne. Tako je. Znači, kaže, ne sme da se zove izborna lista da nosi ime onoga ko nije kandidat. Da. Je li bio kandidat lider Miroslav Aleksić ovaj iz Trstenika, načitani, što je par puta išao u neke razrede? Je li on bio kandidat u Vranjskoj Banji? Nije, naravno. A kako im se zvala njihova izborna lista tamo? Za našu banju Miroslav Aleksić. Znači, može za njih, nemaju oni problem sa tim, ali ne može za Vučića. I naravno, to što može za njih, ništa im nije pomoglo. Rasturila ih lista koja je nosila ime Aleksandra Vučića i tamo koji svuda. Ali to vam je, kao što vidite, uvek ista stvar. Samo laž, samo licemerje, naravno, nasilje, arogancija. Sve ono što su dozvolili sebi, smatraju divno je. Krasno je, ako je protiv Aleksandra Vučića, sve je dozvoljeno. A njemu, čak i ono što je po zakonu, što je normalno i u Srbiji bilo u njihovo vreme, što bi sada dozvolili sami sebi, što je normalno u svakoj drugoj zemlji. Ništa od toga ne važi za Aleksandra Vučića. Zašto? Zato što prosto da ga pobede ne mogu. I ako bi mogao taj čovek da ne učestvuje na izborima, da se ne nalazi u političkom životu, iz njihovog ugla najbolje bi bilo da ne postoji uopšte. E, videli biste onda kako je sve ostalo potpuno bezvezno i besmisleno i nevažno. Odmah bi tog trenutka bio savršen birački spisak. Najbolji mogući uslovi. Mi bismo cvetali od vladavine prava. Isto kao da pitate tamo ovog Šidera i Fiolu kakva bi bila Srbija ako bi Aleksandar Vučić hteo da služi njihovim interesima pa da prizna takozvano Kosovo ko što oni traže, pa da uvodi sankcije i Rusiji kome god, samo ako oni narede, onda bi sve bilo savršeno i sa biračkim spiskom i sa, ne znam, rastojanjem između kutija i ostalim glupostima i lažima koje su izmišljali. Ne bi bilo, kao što i nema, fantomskih birača. I oni to znaju jer su i to lagali. Lagali su apsolutno sve. Tako da zbog ovih stvari koje ste slušali sada, da ljudi znaju da nemaju nikakve dileme. Poenta je samo jedno. Aleksandar Vučić. To ime oni da pobede prosto ne mogu. A ovo sve ostalo, to su laži koje su njima služile da se peru pred svojim biračima. Zašto? Zato što su ih prethodno lagali. Jer lagao Dragan Đilas, kako je rekao,
počeće cifrom 3 rezultat izborne liste koje nosi ime Aleksandra Vučića. Hteo da kaže imaće 30 nešto posto, ne može više od toga. Obećao je više nego što je mogao. Slagao, jer lagao da će njegova lista da sama osvoji većinu u Beogradu. Je li slagao? E, da ne bi sad morao da odgovore na neprijatna pitanja svojih birača. Čekaj, čekaj, što ti nas uporno lažeš i nikad se ne desi ono što ti nam obećavaš. E onda iz toga reše da izađe tako što će da uskoči u novu laž. I to s obe noge. Pa će da priča o fantomima ovo. I ako dozvolite samo jednu rečenicu, pošto se ovim završava, verujem, ova tema cela. Ne, ne završava se. Imamo još treći nastavak. Ne, imamo, znam, ali ova tema koja je počela sa onim paljenjem lutke Aleksandra Vučića, a rekao sam vam, nikakve razlike među njima nema. Ovi su tako pretili ubistvom i vešanjem Aleksandru Vučiću i njegovoj porodici, mislim na ove iz partija bivšeg režima, što bi sada ime da mu zabrane jer ne mogu da ga pobede. Šta sam ja prvo pomislio, čega se setio kad sam video tu paljevinu da su prikazali u medijima? Reči vladike Sergija. Pre nekoliko godina on je rekao jednom prilikom kada se slična hajka vodila na predsednika Srbije. A inače, reč je o vladiki naše Srpske pravoslavne crkve, čovjeku koji je izuzetno mudar, razborit, izuzetno hrabar. I prilično otvoren. Izuzetno hrabar i otvoren. I nema nikakav problem s tim da li će neko da mu nešto zameri i da mu kaže, a zašto si pohvalio ili osudio? Znamo vladiku, recite. Kaže, popu, pop i bobu, bob. Tada je rekao, kad god vidite da na ovaj i ovakav način razapinju Aleksandra Vučića, budite sigurni da se nešto dobro dešava za Srbiju i da mi napredujemo. Dobro, hvala vam. Idemo na kratku pauzu, pa se opet vraćamo u studiju. Gospodine Nikodijeviću, kada smo već kod opozicije, izbora, moramo da pomenimo naravno da predstoji uskoro i formiranje konstitutivne sednice Skupštine Beograda. Opozicija najavljuje ili da neće prisustvovati ili, ako bude prisustvovala, neće dozvoliti da dođe do formiranja većine, bilo kakve. Da li se to može sprečiti? Na koji način uopšte mislite da urade? Šta očekujete uopšte od sutrašnje sednice? Zakon kaže da prva sednica mora biti održana 30 dana od dana objavljivanja konačnih rezultata, što je 21. Predsednik primjernog organa, gospodin Šapić, je zakazao sednicu za sutra za 10 sati. Ono što je razlika među Gradske republičke skupštine jeste što se konstitutivnom sednicom, odnosno konstituisanjem parlamenta na gradu smatra izbor predsednika skupštine i sekretara, dok je u Republici samo potvrđivanje mandata. Tako da ćemo sutra imati sednicu. Kao što ste, odnosno, otpočet ćemo sednicu. Čuli ste i predsednika Republike koji jutros govorio o tome, govorio i gospodin Šapić danas popodne. Mi imamo zajednički stav, ono što je nesumnjivo, mi imamo većinu. Ako želimo da formiramo gradsku vlast u Beogradu, imamo više od 56 odbornika, što je neophodno za formiranje odborničke većine. Sami. Molim? Vi i... Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije. Bez mi. Sa odbornicima različitih odborničkih grupa. Znate, mnogo, pa dobro, nećemo sad o tome pričati. Mnogo ljudi se javilo koji bi hteli na tajnom glasanju da vas podrže, ali neće, ljudi kažu imenom. Dobro, vi nemate problem nikakav onda, sutra se formira... Ne, nije pitanje o tome. Pitanje je legitimiteta i legaliteta. Kao što je govorio i predsednik Republike, mi legalitet imamo, pitanje je legitimiteta. Da li hoćemo da pravimo odborničku većinu sa pojedincima koji bi formirali zasebnu odborničku grupu i podržali nas, ili hoćemo da nas neka od političkih opcija koja je učestvovala na izborima, to je mi, Glas iz naroda, podrži u formiranju gradske vlasti. Mi mislimo da veći legitimitet imate kada vas podrži cela odbornička grupa i zato smo ih više puta pozivali da zajednički formiramo gradsku vlast. Sutra se ne završavaju svi rokovi. Mi sutra kada otpočnemo sednicu, mi možemo nastaviti njeno konstituisanje do 3. marta, kada ističe rok i kada vlada onda uvodi, odnosno predsednik Skupštine ili najstariji poslanik u Skupštini bi trebao da raspiše izbore, s obzirom da u ovom trenutku nemamo predsednika Skupštine Srbije, jer on po zakonu raspisuje izbore. To vam samo govori da priče da nemamo većinu, da smo izgubili izbore, nisu tačne. Često slušam, kaže, SPS i SNS su izgubili izbore. Ok, ako smo ih izgubili, ajde sutra formirajte većinu, izaberite se, mi vam čestitamo i mi ćemo odemo. Ali naravno, to nije istina. Pre svega Srpska napredna stranka je apsolutni pobjednik gradskih izbora, jer je osvojila najveći broj mandata. Pitanje je samo, to je taj doživljaj politike. Hoćemo do kraja da budemo iskreni i otvoreni prema Beograđanima. Ako neće političke opcije, nećemo nikog da prevarimo, koje su podržale, koje su izlazili na izbore da nas podrže,
onda mi mislimo da treba ići nove izbore. Iako mislimo da novi izbori nisu dobri za grad Beograd. Zato što imamo privremeno finansiranje. Zato što imamo veliki broj projekata koji su u toku, čija realizacija sada trpi zato što imate privremeni organ. Privremeni organ se bavi tekućim i neodložnim poslovima. Mi se trudimo da Beograđani ne osete u velikoj meri da on trenutku, već 5 meseci imamo privremeni organ, da može da funkcioniše i prevoz i predškolske ustanove i vodovod i grejanje i tako dalje. Ali vam kažem, da biste mogli da radite velike, krupne, infrastrukturne projekte, treba vam skupština, treba vam budžet, treba vam model finansiranja. Zato je neophodno da što pre dobijemo gradsku vlast. Ako neko smatra da neće da bude deo vlasti, ok, ali će biti odgovoran zato što idemo na nove izbore, jer ako učestvujete na izborima, valjda učestvujete... Koliko da biste... to još sve zajedno može da se prolongira? Do trećeg, rekao sam. Ne, ukoliko se ne bude formirala... Rok za održavanje izbora je 45 do 60 dana, pa onda opet žalbe, pa ponovljeno glasanje kim rešovestvima, pa konačno tati, mi bismo ušli u jun, jul, avgust, možda i u avgust sa privremenim organom. Čeka vas Expo, čeka nas izgradnja 2 tunela, čeka nas 2 mosta, završetak obilaznice, čeka nas nastavak izgradnje železnice. Znači, ozbiljni projekti u Beogradu koji će da izmene krvnu sliku Beograda čekaju zato što mi u ovom trenutku nemamo gradsku vlast. A da vas pitam, prema koaliciji mi su stizale ozbiljne primedbe i od strane pozicije i od strane opozicije. Predsednik Vučić je danas čak rekao da on, čini mi se, misli, parafraziram ga, ne mogu tačno da citiram, da misli da se oni ponašaju na neki način neodgovorno u politici. To je to. Ako učestvujete na izborima, imate priliku da budete deo vlasti i da svoj program koji ste obećali građanima, koji su glasali za vas, sprovedete, a vi nećete, odbijete to, onda je to neodgovorno prema ljudima koji su glasali za vas. Dobro, to su zreli ljudi, oni to morate znaju. To su procene, svako ima pravo na svoje procene. Uprkos tome, Aleksandar Šapić kaže da će im ostaviti još neko vreme. Da, imam, poslednji rok i treći. Oni ne deluju kao da će da menjaju mišljenje. Što očekujete u stvari? U politici uvek može da se promeni mišljenje. Zašto mi, izvini što te prekidam, Nikola, molim te, zašto mi kao birači, kao građani, kao državljani na različitim izborima glasamo za neke liste, za neke političare? Da oni za nas, u naše ime, donose neke odluke. Dakle, zašto ja glasam za predsednika Aleksandra Vučića, za njegovu politiku? Zato što znam da on donosi najbolje moguće odluke za mene, za moju decu, za moju familiju, za moju porodicu, za moju budućnost, za moj posao ako hoćete, za moje zaposlene, za sve. Ja vidim, dakle, rezultate njegove politike. E sad, oni koji su glasali, recimo, na ovim izborima u Beogradu za Nestorovića, ja ne verujem da su, i za njegovu listu, ne verujem, gotovo sam siguran, da nisu glasali za nove izbore. Njegov izborni program, predizborni program nije bio idemo na nove izbore. Idemo na nove izbore, nego je bio imao je neki izborni program. I sad, majstore, imaš priliku da realizuješ nešto od tih svojih izbornih obećanja. Pa politika je donošenje teških odluka. Politika je preuzimanje odgovornosti. Nije politika dečja igra, idemo na izbore do iznemoglosti. Izvinite, šta sad treba da potrošimo 6 meseci života, 6 meseci projekata, 6 meseci novca? Koliko će da koštaju te izbori? Izvinite, koliko ćemo da izgubimo... I niko ne garantuje da je 6. Kako? I niko ne garantuje da je 6. Tako je. Ko zna koliko to može biti? Vidite, a može da se desi da se ponove isti rezultati, šta ćemo onda? Šta ako budu isti rezultati? Što je vrlo verovatno. I znate šta još? Još nešto oko gradskih izbora. Samo još jednu rečenicu, molim vas. Pravi se jedna ludačka situacija u Beogradu, ali i u dobrom delu medija. Proglašavaju se za pobednike neki koji su osvojili 5-6% izbora. Znamo svi o kojima pričam. O novom DSS-u, o Nestorovićevoj listi, kao oni su pobedili. A izgubio je valjda onaj koji je osvojio 30% u Beogradu, 39% glasova. Čekajte, ljudi. Znači, Vučićeva lista osvojila 39%, ona je izgubila, a pobedio onaj koji je osvojio 5 ili 6%. Pa nije to normalno. Milošem Jovanovićem, on najavljuje da će biti protesti i to deluje prilično nasilno, način na koji on govori deluje prilično. Ali sa kim će on to da protestuje? E sad recite, nije nezakonito, nije protivzakonito da ljudi prelaze i da pružaju većinu stranci sa kojim nisu izašle na izbore. Vrlo mi je zanimljivo da ti... Pa šta je to sporno? Verice, vrlo mi je zanimljivo da ti koji sada napred govore o nekakvom nemanju legitimiteta. Nisu imali nikakvu primedu, na primjer, 2008. godine. Kada su se udružili svi,
protiv tada predsednik, tada Aleksandra Vučića, odnosno njegove političke opcije tada u Beogradu. Svi su se udružili. Šta je bilo 2008. Podsjetite nas. I Tadićevci, i tadašnji socijalisti, i čak LDP-ovci, je li tako? Čede Jovanović. To su prilično... Sve je onako potpuno jedna neprincipijalna koalicija... Raznorodne politike. ...za koju niko nije glasao. To se zove... Ako je nešto bilo nelegitimno u tom trenutku u Beogradu, u beogradskoj politici, bilo je to. Niko nije imao primedbu. Niko nije imao primedbu. Čak i predsednik Vučić rekao, ok, evo, ukrali ste narodnu volju, doći će sledeći izbori. I došli su neki sledeći izbori. A šta znači kad Miloš Ivanović kaže nećemo dozvoliti konstituisanje Skupštine? Dakle, ja sam gledao na televiziji jednu zanimljivu scenu. Molim vas, gledao sam na televiziji jednu jako zanimljivu, preporučujem svima da pogledaju scenu. Gostuje Radomir, nije Radomir Lazović, nego je Dobrica Veselinović. Gostuje Dobrica Veselinović na N1. I pita ga novinarka, vi ćete ovu akciju koju ste spremili za ponedeljak, za sutra, gde ćete sprečavati rad Skupštine grada Beograda, sprovoditi zajedno sa DSS-om? On, da, kaže, pa 7 puta onako ponosno, da, naše su agende iste. Ok, dakle, stanimo tu. Dakle, oni glasači u Beogradu, koji su glasali za Miloša Jovanovića, ja ne verujem da je njihova agenda nezavisno Kosovo. A pazite, agenda Dobrice Veselinovića je nezavisno Kosovo. To će se verovatno pokazati na izborima ako i bude bilo. Jako je važno da birači u Beogradu razumeju da kada glasaju za Miloša Jovanovića, zapravo glasaju za Radomira Lazovića, za Đorđa Miketića Porničara, za ovoga Dobricu Veselinovića, za Mariniku Tepić i za sve njih. Jer čekajte, kako vi možete, ako pričamo o legitimitetu, kako spajate glasove novog DSS-a? A to su, bar bi trebalo da budu, dakle, neki patriotski, srpski, onako izrazito srpski glasovi. Kako spajate glasove POKS-a? Pazite, to se zove Pokret za obnovu Kraljevine Srbije. Sa nekim ko bi sutra priznao lažnu državu Kosovo, ko bi se sutra odrekao Republike Srpske, ko bi sutra uveo sankcije Rusiji. Čekajte, ako je nešto nelegitimno, to je nelegitimno. Nemojte više da lažete da je nešto drugo nelegitimno. Predsednik je danas samo da objasnio, možda gledalci ne razumeju. Rekao, mi imamo legalnu većinu, ali ne znam koliko je ona legitimna. I predsednik je rekao, ja ne želim da učestvujem u nelegitimnim stvarima. Sad, ljudi ne razumeju, danas su me zvali mnogi ljudi koji ne znaju šta je razlika. Legalno je ono što je zakonito. Potpuno je zakonito, i vi ste lepo to rekli, svaki odbornik je po odlukama najviših sudskih instanci... I svaki poslanik i svaki odbornik je vlasnik svog mandata i može da pravi koalicije i većine s kim hoće. Tako je. Kada su natezali većine, recimo u Crnoj Gori, pa sa jednim poslanikom više glasali, vladali 3 godine, bilo sve okej. To je demokratsko načelo. A ovde, dakle, se postavlja pitanje i svaka čast predsedniku Vučiću, što on unapred kaže, pitanje je da li je to legitimno. Šta je legitimno? Da li je, dakle, pošteno? Tako, to bi najteže. Da li je pošteno da praviš koaliciju sa nekim ili da praviš vlast sa nekim za koga su glasali neki koji su protiv tebe? E, to je već drugo pitanje. I zato je možda... Pazite, i još jednu stvar oko izbora. Da li su ljudi koji su glasali za Nestorovića glasali za opoziciju ili im je mnogo bliža politika... Ali sam Nestorović, Nikola, je i u večeri kad su oni napadali Skupštinu, sam Nestorović je rekao da je on protiv rušenja, nasilnog rušenja države. I da je u pitanju država. On je to rekao. Dobro. Pričat ćemo još, recimo. Ako dođu do toga, ova grupa mi, da oni neće da ulaze u vlast nikako, ni po koju cenu, ni sa kim, nema šanse i načina. Njihova će politička ponuda, u stvari, njihov program da bude, može izborni slogan, nema formiranja Skupštine grada. I onda sa tim da izađu na izbore. Da li će ljudi da glasaju za to da nikad ne bude formiranja Skupštine grada? Čekajte, grupa mi je zapravo koalicija, koliko shvatam, Jerković je pre toga imao stranku koja je ušla u sastav. Jeste, imao svoj pokret koji je... Da, i to je legitimno da se udružuje više pokreta. Inače, zbog toga je i predsednik Vučić danas rekao, većina u ovom trenutku postoji. I ono, legalno i legitimno. Legalno sve što je po zakonu. Zakon kaže, 56 odbornika digne ruku za, većina postoji. Uvek bilo i biće. A kaže, legitimitet postoji delimično i ono što se njemu ne dopada, to je da uopšte postoji bilo kakva čak i senka sumnje. Zašto postoji delimično? Pa ako neko ko je bio nosilac liste, čije ime je bilo na listi, kaže, ja sam doneo odluku takvu i takvu, teško možete da mu kažete, nemaš ti pravo da odlučuješ. On je bio nosilac neke liste tamo, je li tako? Ali, kaže, hteli bismo da to bude bez ikakve senke sumnje. I znate šta je najzanimljivije? Ko postavlja ta pitanja? Dobro ste podsjetili na 2008. godinu. Dragan Đilas, kome je bilo apsolutno, savršeno legitimno, sve samo da on bude na vlasti.
Bilo mu je savršeno legitimno, što znači, da kažemo, fair, poštena, korektna moralno. Situacija. Sve je bilo moralno, pored toga što je legalno, to znači po zakonu dođeš do 56 odbornika, sve u redu. Ali mu je bilo nesporno da njegova izborna lista, koja je tad imala 45 odbornika, ide sa otvoreno opozicionom na tim izborima, socijalističkom partijom, koja ima 6, pa i to nije 56, to je 51, pa onda još manjinska podrška LDP-a. Zamislite tu papazjaniju. I sad da pitate Dragana Đilasa, a šta je to legitimno? Pa sve mu je bilo savršeno i legitimno, zato što je za njega značilo vlast. Mene ipak fascinira to da legalista Miloš Jovanović zapravo kaže... Ali zar niste razumeli da je potpuni znak jednakosti između Jovanovića i ovamo Đilasa i Tepić? Potpuno legalne skupštine. Ali samo, evo, bit ćemo vrlo korist. U ovom trenutku, u ovoj konkurentskoj emisiji Utisku nedelje, u ovom trenutku, gostuje Miloš Pavlović, to je nešto je lagao da ga neko uhapsio, onaj od Miroslava Aleksića, i kaže, pogledajte razliku u izbornom rezultatu u odnosu na 22. i decembar 23. godine. Dakle, evidentan je pomak u rezultatu koji je napravila opozicija. Ostvarili smo znatno bolji rezultat, kaže Pavlović. Broj mandata opozicije 22. 54, broj mandata opozicije 23. 50. Oni osvojili manje, on kaže osvojili su više. Još jednu stvar, jako je važno. Samo da vam kažem, ste videli kakav je Veselinović koji je također... Čekajte, slušajte Vladimir ovo. Još jednu stvar, Dobrica Veselinović koji je također gost, koji je govorio u prethodnim danima kako je neko nudio njihovim odbornicima da ih kupi. Na direktno pitanje Olje Bečković, zašto ne kažete ko su ljudi koji su vam nudili i šta su vam nudili? On kaže, nigde nisam rekao da nam je neko nešto nudio. Na njeno insistiranje kaže, nemam više šta da vam kažem. Niko nam ništa nije nudio. A čekaj, danima si pre toga lagao. Danima si lagao Dobrice ti i tvoji. Izborni rezultat, ajde ako pričamo o tome, na nivou Beograda. Samo jedna stvar. Izborna lista koja je nosila ime predsednika Aleksandra Vučića dobila 20.000 novih glasova. Više sada u Beogradu nego prošli put. Više i u procentima, više i u broju mandata. I onda će neko da vam kaže, pa znate, ja postavljam pitanje legitimiteta, oni završili naravno u dubiozi, u zbiru, nemaju onoliko koliko su imali. Idemo na još jednu temu. U projekat izgradnje brze pruge od Budimpešte ka jugu Evrope uključuje se i Grčka, što je rezultat posete premijera Grčke Mitsotakisa i njegovog susreta sa predsednikom Srbije Vučićem. Plan podrazumeva rekonstrukciju deonice pruge južno od Beograda, kao i železničko povezivanje Soluna sa Skopljem. Predlog broj 3. Mi pod okriljem Evropske unije sada gradimo Beograd-Niš brzu prugu. Kao što znate, Niš-Brestovac 23 km prema Leskovcu, prema granici sa Severnom Makedonijom se upravo završava. Rekonstruisanje te pruge. Ići ćemo da završavamo do sve do granice do Severne Makedonije. Ostaje da se to premosti kroz teritoriju Severne Makedonije. Premijer Mitsotakis me obavestio da Grčka radi i da će Grčka da radi i da završi tu brzu i kvalitetnu prugu, modernu prugu do Igumenice, do granice sa Severnom Makedonijom. Dobre su razgovore naši ministri imali. Timija. Srbija ima ambiciozne planove. Želi da dostigne 100 milijardi dolara BDP-a do 2027. godine. Uveren sam da će grčke kompanije postati deo uspeha koji će srpska privreda ostvariti. Srbija je moćna izvozna zemlja. Veliku pažnju pridajemo koridorima koji povezuju Srbiju i Grčku preko Severne Makedonije. Želimo da veći deo tog izvoza prolazi kroz Grčku i bitno nam je da unapredimo železničku mrežu. Pruge će biti predviđene za brzine od 160 km na sat, a njihova realizacija bi mogla da bude preduslov da Srbija, kako je rekao predsednik Vučić, razmotri uzimanje u najam delova luke u Solunu i u Pireju. Katarina. Važi, ali i da plaćamo samo u rubljama. Dejana, ne zezaj, ovo je jedna od onih situacija za koje kada se dese kažeš, a nisam verovao da će se stvarno dogoditi. Milena, hvala Bogu, konačno ću moći da putujem na more u Grčku kao čovek. Maki, bojim se da će zbog pruge Budimpešta-Solun i Srbija i Mađarska biti pod baražnom vatrom zapada. Oni se baš boje Kine. Duka. Pruga Beograd-Solun će vrlo brzo postati realnost i to će dobro biti za turiste, ali i za brži protok robe. Gospodine Orliću, Mađarska treba da završi svoju deonicu puta, a Srbija radi svoju, kroz Srbiju će, dakle, da se završi pruge, da.
Grčka će da uspostavi saobraćaj prema Severnoj Makedoniji, kako je to rečeno, ali niko ne pominje Makedoniju. Šta se događa sa Makedonijom u priči? Postoji li nekakve reakcije iz Makedonije na ovo što je dogovoreno? Naravno, to je dakle zajednički projekat, zajednička ideja da se skroz od juga, dakle od Luke Pirej, stigne do Budimpešte i kao što vidite, ima veze sa ovim stvarima koje mi radimo u našoj državi ovih godina. Izvanredno je bio značajan ovaj susret sa gospodinom Mitsotakisom iz mnogo razloga. Ovo infrastrukturno povezivanje, to je jedna od stvari koje danas donosi istorijske promene za našu zemlju. I naravno da su važne i za ostale. Tiču se i regiona i kao što sada idemo ovim super brzim vozovima koje ste nekad ovde mogli samo na televiziji da gledate. Pa vidite, aha, vidite, nešto postoji fantastično u Kini ili u Francuskoj, e sad ima i Srbija. Dakle, sad to možemo da iz Beograda koristimo do Novog Sada, idemo dalje do Subotice, na sever se povezujemo mi sa Budimpeštom, ali ćemo naravno to da radimo i ka jugu. O tome je bilo razgovora i na ovom sastanku. Jedna od stvari koja suštinsku promenu donose našoj zemlji i uz to naravno ide mnogo toga drugog. Tu onda imate i prateću infrastrukturu, priliku za otvaranje novih radnih mesta, kad negde tu i takvu infrastrukturu imate, tu onda dolaze novi investitori i sve je to naravno povezano. Inače, taj voz, znate na što mene uvek prvo podsjeti? Na reakciju ovih, pričali smo o njima i večeras, što su protiv svega, samo ako ima bilo kakve veze sa Aleksandrom Vučićem, onda to mrze najviše na svetu. Ali nemaju nikakav problem s tim da sami sebi uskoče usta za dan ili dva. Znate ko najviše voli da se vozi tim vozom? Pa ovi što iz Novog Sada, ovi lažni ekolozi, dolaze da protestuju protiv Aleksandra Vučića. I nemaju problem s tim da idu tim vozom koji mrze, navodno, koji je napravio taj čovek kog mrze, ali im je dobro. Vlado, imali ste onaj snimak, dolaze, kad su bili letos oni protesti, dolaze i u tom vozu viču... I ozareni, srećni, vidite, vidite kako se vozimo vozom. Neverovatno, neverovatno. Ali pazite, to nema problem da uskače samo sebi usta. Dakle, i ove stvari o kojima smo pričali večeras. Dakle, izmisli nešto. I onda sutradan priča potpuno desetu. Mislite da je gospodine Veselinović? Da, nudili su nam pare, hoće da nam kupe odbornika. Večeraš kao, pitaju ih, aj kaži ko, ne mogu da vam kažem. Kaži kome, nemam šta da vam kažem. Kaži gde, ne zna. Nama ništa ne su nam. I kako je to veze? Da, pazite, to je neverovatna stvar. To ste mogli da gledate u svemu. Jer su beše onako pompezno najavili neki veliki štrajk Marinika Tepić i Miroslav Aleksić uz rečenicu imamo mnogo dokaza o izbornoj krađi. Na desetine hiljada. I šta se desi? Da ovaj sa pravnog fakulteta koji mnogo teško živi, znate, u ovoj diktaturi, represiji, ne zna šta će s parama koje dobija, naravno, i zahvaljujući državi, odnosno javnim izvorima. Oni su rekli da nemaju dokaze. I onda taj nema problem, što bi rekli danas klinci, bez blama izađe na kamion, 20 dana kasnije kaže, e, nemamo nikakve dokaze, ajde vi ko šta ima, pošaljite nam na e-mail. Mislite da imaju neki problem sa tim što su besmisleni, kontradiktorni, što sami sebi skaču usta? Ne, baš ih briga. I to je poenta svega. Samo mržnja, samo histerija, što više drvlja i kamenja, jedno zasipa drugo i misle to će jednog dana da upali. Naravno da neće. Znate šta će da upali? Činjenica da je neko uradio ove nove pruge i brze vozove, a to svakako nisu oni. Očekujete li neko spoticanje iz Evropske unije? U pitanju je deo pruge koje je ranije bila deo puta Pojas i puta, bila je vezivano za Kinu. Ali vidite, mi govorimo o članici Evropske unije Grčkoj. I valjda o budućim članicama Evropske unije sa Zapadnog Balkana. Valjda je u interesu Evropske unije da spoji Atinu i Solun sa Budimpeštom i dalje s celom Evropom brzom prugom. Dakle, ne bi trebalo, mislim, ako su iskreni, ako jedino ako ima neka licemerna, pokvarena priča iza, pa hoće da nas ostave zauvek u statusu nejasnom. Ako su zaista iskreni, i to će biti možda najbolji test, jesu li iskreni oni kada govore o evropskoj perspektivi Zapadnog Balkana? Ako jesu, onda će nam maksimalno pomoći da izgradimo tu prugu. Znate, sad za ovaj praznik, sa sretenje, moja žena sa troje male dece i sa drugaricama htela da ide u Novi Sad brzim vozom. I naivno krenula žena ovde na Prokop, došla, parkirala, izašla, povela decu, došla tamo, kliktala po onim ekranima. Nema ni jedna karta. Ne za brzi voz, ovaj Soko, što nigde ne staje, nego i za onaj što staje svuda. Nigde ni jedna slobodna karta. Dakle, mi smo... Pazite, i to je rezultat državne politike, Vučićeve politike, naše državne politike. Dakle, mi imamo danas brzi voz u Srbiji. Kada je to Vučić prvi put pomenuo, mislim, 2016. godine, kao ideju. Dakle, u železnici, pričao mi Bakija Đelković, u železnici je bili protiv toga. Otprilike, ma ne trebaju nama pruge. Nisu verovali. Opozicija vam je rekla tek sada. Da, da, jeste, jeste. A sad imamo brzu prugu koja ide 200 na sat. Ja nisam do kraja verovao. E, ljudi, mi sad gradimo, uveliko gradimo. To je debelo odmaklo.
Snimali ste i vi na vašoj televiziji, mi smo kod nas snimali, Debelos je odmakli radovi na pruzi od Novog Sada prema Subotici. Odatle ćemo se spojiti sa Budimpeštom. Radimo prema jugu, prema Nišu, vidimo sad i prema Severnoj Makedoniji. Vi ste pitali za Severnu Makedoniju i dobro je da ste to pitali. Vidite, Grčka gradi brzu prugu prema Severnoj Makedoniji. Mi gradimo prema Severnoj Makedoniji, a u Severnoj Makedoniji, nažalost, naša braća ne grade ništa, bar koliko ja znam. Znao bih da nešto grade. Zašto ne grade? Pa zato što im je država takva kakva jeste. Nažalost. Zato što im je država nije suverena i nezavisna. Zato što su dozvolili drugima da im kroje, da vlade, da im svađaju međusobno. Ne možemo da dajemo ocenu da nije suverena i nezavisna. Ajde to neko oni. Pa nije do kraja suverena i nezavisna, onoliko koliko bi trebalo da bude. Nažalost. Oni, dakle, na primjeru takvih nekih država, ja mnogo volim Severnu Makedoniju, imam mnogo prijatelja Makedonaca, ali vidite šta su im uradili od države. Razvalinu im napravili od države. Koga su im postavili za premijera Severne Makedonije? Čoveka koji u svoje ručno ubijao Makedonce, makedonske policajce i vojnike. Dakle, čitao sam specijalno tužilaštvo za ratne zločine tadašnje Republike Makedonije. Pustite, to su njihove stvari. Pa nisu njihove stvari. To neki hoće ovde da instaliraju. Isti oni koji hvale ovde Aljbina Kurtija, tamo hvale Taljana Džaferija. U našim medijima, u sred Beograda. Gospodine Kodijeviću, zanimljive su mi bile ove reakcije na Twitteru. Ljudi su se iskreno obradovali. To moram da upotrebim tu groznu reč. Ti mali ljudi u koje smatram da spadam i ja su zapravo iskreno obradovali i rekli, ej, pa super, ovo je način da konačno kao čovek odem na more u Grčku. I kada gledate te reakcije ljudi iskreno na Twitteru, nekako vam dođe još više do izražaja, upadaju mu u oči reakcije opozicijenih nastrojenih twitteraša koji apsolutno minimiziraju čak i ovo što je predstavljeno. Pa čak i ideju o tome da će Srbija jednom, ako to bude bilo moguće, da zakupi neki deo luka. Kupi deo luke. Zakupi ili kupi? Kupi 10-15%, da budemo suvlasnici. Deo luka, dakle, u Solunu i Pireju. Znate kako, vraćamo se na početak priče. Ljudi se raduju, a onda im ovi drugi govore, pa nemate razloga pošto se raduju. Svaki normalan čovek se raduje uspehu svoje zemlje, raduje se izgradnji infrastrukture, puteva, železnica i tako dalje. I to su iskreni ljudi koji vole zemlju svoju. Naravno, raduju se ljudi iz različitih razloga. Neko će brže stići na more, ići će vozom. Ja se radujem iz drugih razloga. Mislim da je to najjeftiniji i veliko kapaciteta mogućnost transporta, pre svega robe, s obzirom da celoj centralnoj Evropi treba izlaz na ta topla mora, posebno luku Pirej i Solun. I zato je značajna železnica i zato mislim da Evropska unija neće kočiti, zato što u njihovom interesu da se napravi ta železnica i da oni imaju brz i jeftin transfer robe tom prugom. Ono što ste pomenuli Makedoniju, slučajno znam, razgovarao sam sa ministrom Vesićem koji se bavi infrastrukturom. On je do kraja mjeseca sazvao ministarsku konferenciju sa kolegama iz Makedonije, Mađarske, Grčke, Severne Makedonije, tako da će imati zajednički sastanak oko rokova. Ono što je jako važno jeste da se izgradi pruga, u ovom trenutku se radi prema Subotici, projektuje se prema Nišu, posle ostaje Niš Preševo i mi ćemo završiti vrlo brzo u narednih nekoliko godina tu prugu. Time postajemo saobraćajno čvorište jugoistočne Evrope. Ne zaboravite da sa mrežom autoputeva koje se danas grade, koje će premrežiti čitavu Srbiju, postajemo nezaobilazna destinacija između zapada, centralne Evrope i južne Evrope, pre svega mislim na Grčku i Tursku. To je jako bitno i zbog tranzita ljudi, ali pre svega roba. Pritom, saobraćajno, vazduhoplovno su postavili saobraćajno centar regiona. Air Srbije danas povezuje najveći broj destinacija u ovom delu Evrope. Jedina je aviokompanija nacionalna koja leti na više kontinenta i ima direktne letove i prema Americi i prema Kini, što je izuzetno značajno i stavlja nas u povlašćeni položaj. Zato nam treba još železnički saobraćaj kako bismo zaokružili čitavu mrežu i time zaista postajemo. Time se vraćamo na priču od ranije. Nemojte se vraćati nigde, moramo da završamo emisiju. Najbolje mesto za ulaganje, za strane investicije, za nova radna mesta, za bolji životni standard. Jedino na takav način možemo doneti bolju budućnost našim građanima. Hvala vam. Trebalo bi da imamo nekoga na vezi. Vreme je za gledalce. Dobroveče. Dobroveče, Verice. Vi ste? Marija, kraj telefona iz Beograda. Ja glasam za predlog broj 1, ali bih samo kratko prokomentarisala predlog broj 2. Ustaše nastavljaju svoju tradiciju. Mislim, oni ne odustaju, to vidimo. Spaljivali su žive Srbe, trpali su ih u logore, komadali žive. Tako da ove lutke, ja ne bih prosto previše tome davala na značaju, da oni ne bi pomislili da su nešto postigli, jer nisu.
Nije se Vučić uopšte potresao oko toga, to smo videli i danas. Ali, nažalost, Ustaše su mu pobile pola familije, to su večeras i vaši gosti komentarisali. Morali bi Ustaše mnogo više da se potrude, ako stvarno žele, da kažemo to pod znacima navoda, da ga uplaše. Za ovo, kod njega su izazvali samo jednu vrstu podsmeha i smeha, a kod nas, svih Srba, izazvali, samo su pokazali u stvari koliko ih boli napredak, kako ekonomski, tako i infrastrukturni, tako i napredak Srbije u svakom smislu koji je prosto doveo sam Vučić. Toliko. Hvala vam. Još neko bi trebalo na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Vi ste? Vesna iz Novog Sada, kraj telefona. Kako glasa Vesna? Veliki pozdrav za sve u studiju. Glasam za predlog broj 1. Zašto? Zaista sam na naš najveći praznik, Dan državnosti, bila ponosna što napokon živimo u zemlji koja se ponosi svojom istorijom i koja obeležava datum stvaranja naše države. Sećamo se kako je bilo u vreme Tadića i Đilasa i ostalih iz bivšeg režima. Bukvalno nismo smeli da kažemo da smo Srbi, niti da smo stradali u mnogim ratovima i da smo se borili na pravoj strani. Tadić je išao svuda i kao poslednji bednik se izvinjavao onima koji su nas ubijali i klali. E zato sam kao patriota ponosna jer je Vučić ovom narodu vratio nacionalni ponos i dostojanstvo i po svetu predstavlja Srbiju u pravom svetlu. Hvala što ste javili. Laku noć, dobroveče, još nekome. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Vi ste? Na telefonu Branka Vlajsavljević iz Renjanina. Htela bi da glasam za predlog broj 1 s osvrtom na predlog broj 2. Što se tiče obeležavanja dana državnosti Srbije, dodela ordenja je jedan izuzetan čin koji se poštuje u celom svetu. Jako je ružno od opozicije da napada svako ko se javno zahvalio za taj orden. Isto tako i vatrometi su jedan čin koji je veličanstven i radost priređuje narodu, a oni to osuđuju i to im smeta, jer im smeta što toga nije bilo dok su oni bili na vlasti. Što se tiče predloga broj 2, paljenja lutke Vučića, to je odnos Hrvata prema srpskom narodu. Znači, napadajući Vučića, oni napadaju ceo srpski narod i to je nešto što treba svakako osuditi, a posebno odnos opozicije od kojih se niko nije oglasio da zaštiti svoju državu i srpski narod, svoj narod. Hvala vam najlepše, laku noć. Gospodine Orliću, vaš favorit od ovih predloga? Glasamo. Vidim da je, čini mi se, najviše glasova dobio prvi. Mislim, logično, naravno, nema ništa lepše od slobodne i ponosne Srbije, od njene trobojke i praznika njene državnosti. Ja bih za prilog broj 2, zbog onog dela, znate, sa zabranom imena Aleksandra Vučića. Jer mislim da ništa besmislenije ljudi nisu čuli, niti će. I možete samo da zamislite, to je na mene onako poseban utisak ostavilo, kako bi izgledali ti izbori kako su ih zamislili ovi iz bivšeg režima. Da u izbornoj komisiji sede samo Marinika Tepić i Miloš Jovanović. Ostali nemaju pravo pristupa. Njih dvoje da kontrolišu ime liste i da li je plaćena taksa. Pa onda, nakon njih, ovi iz Proglasa da utvrde preciznom analizom da slučajno nema imena Aleksandra Vučića. Ako ima imena Aleksandra Vučića, ne prihvata se lista. Ako nema, šalju ekspertskoj komisiji, tu su ovi crte, oni primene onaj njihov algoritam, analiza retko lepih imena. Da utvrde da nema Vučića. E, ako je to potvrđeno, onda šalju Šideru na konačnu proveru. A tako su šalju Đilasu i onda možeš na izbore. Dobro. Gospodin Nikoliviću. Zaista mi je simpatično ovo što je gospodin Orlić rekao. Zaista broj 1, dan državnosti, zaista se skoro nisam osjećao tako ponosno, toliko sam bio srećan, pre svega što je to bilo veliki broj manifestacije i ona koja se održala i u Orašcu, i u Topoli, i u Nišu dan ranije, i uveče u Beogradu, jedna fenomenalna proslava, ne samo kažem, na promenadi, nego smo imali i projekcije 3D i na Skupštini grada i na Trgu Republike i zaista, kao Srbi sam se osjećao jako ponosno toga dana. Hvala. Gospodine Vučićević, ukratko, molim. Naravno, broj 1, vrlo kratko, naravno, broj 1, dan državnosti, konačno slavimo dan državnosti kako priliči, kako dolikuje, svaka čast državi, svaka čast predsjedniku Vučiću.
Svaka čast, ja još jedan put moram da pomenem, mislim to je jako važno i treba svi da čuju, što se setio da odlikuje i spomenka Gostića, velikog malog dečaka, velikog junaka, div heroja borbe za Republiku Srpsku i za Srbiju i za srpsku slobodu. Hvala vam. Hvala i vama što ste i ovo večer proveli uz nas. Do sledeće nedelje u isto vreme. Laka vam noć uz predlog broj 1 koji je pobednički. Thank you.